U današnjoj epizodi Pojačalo gost mi je Ivan Zeljković, Zeka milioner. Pričali smo o tome kako je izgradio svoju karijeru pre milionera, kako je izgledao ceo projekat kada je potpuno neočekivano postao voditelj, a kasnije i producent lokalnog milionera, a zatim šta se sve dešavalo kada je došla kriza i kada mu se producentska kuća koju je imao, gde je imao više od 100 zaposlenih, urušila i u nekim najtežim godinama došao u situaciju da mora da krene ponovo ne od početka, ne od nule, nego iz značajnog minusa. Zeka je otišao u Dubaj, u Dubaju i u Singapuru danas gradi svoju poslovnu priču koja se zove Evans Media Group i mislim da je njegova priča izuzetno interesantna, inspirativna i može da posluži kao jako dobra lekcija svima nama koji mislimo da je ponekad teško i da ponekad nema dalje, a isto tako i da nema nazad. U svakom slučaju, nadam se da ćete uživati. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija Epson, koja je vodeći proizvođač projektora i štampača za sve namene, od kućne i kancelarijske upotrebe do profesionalnih uređaja koji se koriste od maloprodaje do industrijske proizvodnje. Već 20 godina u nizu proizvode najbolje projektore na svetu, a prvi štampač napravili su pre više od 50 godina. I dan danas svaki godin ulože preko pola milijarde dolara u istraživanje i razvoj novih proizvoda sa fokusom na održivo poslovanje i očuvanje životne sredine. Upravo zahvaljujući tome, njihovi inkjet uređaji najnovije generacije prave 94% manje zagađenja od konkurencije uz maksimalan kvalitet otiska. I vaš mobilni telefon koji sada nosite i na kome nas možda slušate i gledate, najverovatnije je napravio robot koji je stigao iz Epsonove fabrike. Roboti su super, japanski roboti pogotovo. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tome. Imenjače, dobrodošao. Imenjače, bolje te našao. Do sad nismo imali goste koji su uz svoje ime, prezime, nadimak imali taj sufiks milioner. Kako je uopšte izgledala ta priča tada kada se dešavala? Ajde, to je, svakako ćemo se baviti hronologijom, ali to je taj jedan moment po kome si najprepoznatljiviji ljudima ovdje, jer je to prosto bio show koji je imao maksimalnu moguću popularnost u tom periodu i ti si taj posao radio fantastično, ali nekako iz ugla mnogih koji nisu pratili radijsku scenu i malo šire medijsku scenu, ti si bio neko novo lice koje niko ne zna. Tako je. Pa, upravo tako, ja sam bio u ovom podcastu, ja sam bio ovaj sto, znači dva mikrofona i to mi je bio život 10 godina na radiju. Radio Pingvin, pa radio Naksi, pa opet radio Pingvin. I onda sam, znaš, svi kažu stice okolnosti i svi kažu kao evo ga ovaj, što kaže Messi, ono, preko noći kao došao čovek, a u stvari preko noći je trajalo 10 godina. Znači moja priprema da vodi milionera je faktički trajala 10 godina, time što sam 10 godina radio na radiju i pripremao se u medijskom svetu da eto, dam neki doprinos, a na BK televiziji sam radio kao tonac, odnosno audio postprodukciju sam radio, nisam radio na mikseti, nego na programu, nego sam radio u postprodukciji, znači sve emisije koje su se snimale su prolazile kroz našu audio obradu, radili smo špice, džinglove, reklame i tako dalje i zahvaljujući nekoj stici okolnosti, zapravo jedan kuriozitet, pre nego što je milioner došao, znači 6 meseci pre nego što je došao, krenule su najave. Uskoro kviz milioner, i to sam čitao ja, ne znajući da ću da vodim kviz tada. Ja sam radio u audio produkcijskom studiju, a obzirom da sam 10 godina trenirao svoj glas uz najbolje mentore koje ova zemlja i do dan danas je mogla da da, ja sam, eto, podario glas, iako sam se uvek svađao sa BK televizijom, da mi plate malo to što mi uzimaju glas. Kao, ok, ja ću da obrađujem zvuk, ali nešto, i nisu mi plaćali to. Sad, zove mene Draško Plavšić na razgovor, producent milionera,
I ja rekao, jao, sad me zove da mi nešto kaže da ne čitam dobro i kako treba da promenim, a već mi ne plaćaju. I ja rekao, jao, sad ću da odem tamo, znaš. Međutim, čovjek je čuo, čekajući montažu, oni su montirali Isečke milionera za nekoga da bi tražili voditelja. I čekajući montažu, neki lik je, Miroslav Savić, montažer, i ja smo se zezali u nekoj emisiji, top lista koji išla na Beka satelitu, koji nikoga u tom trenutku nešto nije zanimao produkcijonu, a mi se zezali. Ali zezanje je bilo tipa, ovog dana je na top listi pobedila Severina, Seve, tak je krasno, i nešto smo mi tu zezali, ne znam, ja ovo. I to je Draško čuo i kaže, znaš šta, ja ulazim u kancelariju, on kaže, ja bih da probam tebe kao voditelja milionera, super se zezaš, meni se odseku noge, sednem, čašu vode i kocku šećera, što bi rekli, i kaže on, ja bih da probamo, da niko ne zna, pošto nije uobičajeno, nisi niti lice, i tada sam imao, možda ne ovoliko prepunjenosti, ali imao sam viška kilograma, i bio sam šatiran plavo, imao sam inđušu na uvjetu. Nisam baš bio Tarik, što kažu. Pa nisam baš bio ni jedan voditelj, a kamoli Tarik i tako dalje, koji je glumac i čovjek ima tu posturu i sve. I mi probamo i on kaže, ja sam svog voditelja našao. Međutim, to nije moglo da se tako lako prođe na BK televiziji, jer su stvarno BK televiziji najlepši, najnačitaniji, najrazgovetniji voditelji i tako dalje. Razgovetnost nije bila problem, očito drugo je, fizika je bio problem. I mesec dana je bila potraga za voditeljem kviza. Na moju sreću, ja sam na kraju izabran, Englez, producent, tačni Škotlanđanin, nažalost danas pokojni, Rod Taylor, od koga sam mnogo naučio u životu, je došao i tad se nismo poznavali, on je rekao, nećete naći boljeg od ovoga. I onda kad sam pogledao svoju tu traku sa audicije, razmišljao sam, čoveče, kako si ti mogu na ovoj traci da vidiš da oni neće naći, jer to je bilo, kaže, to je moje, kaže, to je kraft, kaže, to je ono što ja znam da prepoznam potencijal, iako u tom trenutku to je jako smešno izgledalo. To je jako sirov potencijal. Pa znači, ne može da zavisiš, ulazi nešto na ovako, nešto mašem ljudima, znači baš je bilo potpuno suludo, ali eto. Zaista mi je promenilo život i on mi je rekao, kad smo baš bili u nekim pripremama za prvo snimanje, on mi je rekao, evo idemo sa Knez Mihajlovom, tu tražimo, ne znam, košulje, odela i tako dalje, kaže, ti za mesec dana nećeš moći da prođeš ovom ulicom, a da te ljudi ne gledaju, ne prilaze, na autogrami, fotografisanje i tako dalje. I tako je bilo. I stvarno je milioner, i to dan danas tvrdim, promenio moj životni tok u najlepšem mogućem, da kažem, smeru, i ja sam prezahvalan i njemu, ali i BK grupi, pre svega BK televiziji i Bogoljubu Kareću, koji je naravno bio taj koji je na kraju presekao. A nedavno je Ivan Bekjarev mi je zaista učinio čast, pošto ja to nisam pričao uopšte, bio je gost u Dubaju i ja sam sedeo u prvom redu publike, a on je rekao, tu je Zeka milioner, inače da znate, u finalnoj odluci ko će da vodi kviz smo bili on i ja, i to je zaista bilo tako. I onda je Bogoljub pozove mene na sastanak i kaže, Zeljkoviću, ne mogu da se odlučim između tebe i onog Bekjareva, a oni by the way su iz istog mesta, kako se zove, iz Peđine, ono, drugari, jer on kad uđe u prostoriju, onda kaže, milioner, to puca, pa ne mogu da se odlučim. Ja kažem, pa možda nisam objektivan, ali izaberite mene, znaš, ono, ko 200 sa sirom i još jogurt, ono, znaš. I da, odlučili su se za mene i kažem, ipak, ja nisam siguran da li bi ja odabrao sebe, ili me razumeš, znači, ipak nije to, nisam ja neka pojava za kamere, daš, ali naravno, kao i u životu, da se tako gleda, po fizičkom izgledu, ja ne bi imao devojku, a kamoli ovako lepu ženu i to sve, tako da, ima nekih drugih kvaliteta koje mogu dođu do izražaja, koje su možda u tom trenutku presudili. Uvek kada se radi nešto što je tako kompleksan licencni program koji ima gomilu nekih pravila i svega ostalog, postoji čitav set, da kažemo, i očekivanja i uslova koji moraju da se ispune, ali ono što su svi ljudi koji su radili nešto tako ovde, sa kojima sam imao prilike da pričam, rekli da je svakome od njih to bilo neverovatno iskustvo učenja kako nikad u životu nisu imali, jer kao prosto
ako je napravljeno nešto što je uspešno na nekom velikom tržištu i to je pretvoreno u nekakav franšizni proizvod, ta franšiza mora da bude takva da zaista svaku svuda može da je primeni i da ona bude na jednom vrlo visokom nivou kvaliteta. Kako je to izgledalo kod vas? I kad bi ljudi shvatili da to što postoje ta pravila olakšava život svima, život bi nam svima bio mnogo lepši i lakši, a ne da bude, e, dobro, pišu u knjizi ovo, to ćemo mi malo da izmuljamo, pa ne. Zato i postoje, ja mislim da je jedan od glavnih uspeha kviza Želite li da postanete milioner svugde u svetu, znači sniman na 105 lokacija, emitovan u 120 zemalja, mislim to dan danas, niti će se desiti da neko to obori, je uspeh je u tome u tim flying producerima, a Rod je bio chief of international production, znači on je nadgledao te flying producere, a i on je letao na 80 lokacija, on postavio milionera, koji su insistirali na svakom detalju, ne to svetlo, znaš, recimo treća godina, i oni sad gledaju, ne gledaju svaku epizodu, ali gledaju to i tamo, i sad treća godina milionera, oni meni daju komentare šta ja, ja sam recimo počeo da, znaš, imate neograničeno vreme da odgovorite na 15 pitanja, na tom putu imate dve vrste pomoći, na petom pitanju jedan, na desetom pitanju, to je pesmica koja ti uđe, i ja sam rekao, dobro, evo treća godina milionera, šta ja sad imam da ponavljam, ok, Ivane, 15 pitanja, idemo u kviz, i on kaže, nije ovo kviz milioner, ovo ti neki drugi kviz. Kviz milioner mora da svakom takmičaru kaže pitanja da oni koji prvi put gledaju ili nisu gledali mesec, dva dana se podsjeti i tako dalje, ima zašto to svoje. A i da ne, jednostavno treba se držati licence. Kaže on, goboji, znači to su šare koje daju svetla na podu milionera, drugačije, naš kao direktor fotografije, Ćeša, naš kao, sad malo ćemo promenimo to, a oni ovako zamrzli kadar i kaže, a ne, kaže, ovo nije milioner, kaže, ovo je neki drugi kviz, kaže. I te stvari, recimo, bio sam na snimanju kviza milionera, ti imaš DOP-a koja je na snimanju, ali imaš i dizajnera svetla koji je originalno uradio i sad on sedi na svakom snimanju, znači ovaj DOP ništa ne radi jer on nadgleda sve. A ovaj nadgleda DOP-a i sve da bi to bilo, znaš, malo preteruju u tom, ali mislim da je to dovelo milioner i mislim da je to bila neviđena škola ne samo za vođenje, nego i za kasnije produkciju, a i biznis, a i život generalno kako bi trebalo da funkcioniše. I negde, ja sam u osnovnoj školi i srednjoj školi bio priličan kampanjac, ono, znači kako treba se naučiti nešto za ocenu, ja tu zdudam, jasno stavim do znanja da profesoru da sam naučio, baš tad. Onda baš tada dižem ruku, ono, i ponekad i blefiram, kao pitao sam te prošli čas, ja ne znam odgovor na pitanje, kao pitao sam te prošli čas, ali sam kasnije shvatio da sam ja u duši zaista štreber, recimo ja volim Big Bang Theory, baš zato što nekako se prepoznajem sa njima, a shvatio sam da mnogo volim da učim, i dan danas, mnoge stvari, ja sam po školi geograf, a po opredeljenju medijski čovek, a po sili prilika menadžer, i onda moram i o tome da učim. I preduzetnik, da, jer to volim, to me pali, i onda kažem, ajde da ja nešto naučim o tome, i stalno, baš stalno, uvek čitam neku knjigu, uvek gledam neke vide, uvek gledam nešto, i stalno se trudim da napredam u svakom smislu, eto, taj štreber progovorio iz mene. Kažeš da si bio u osnovnoj i srednjoj školi kampanjac, a šta si teo da budeš kad porasteš? I kako se to menjalo kroz vreme? Pazi, dugo, dugo, dugo sam teo da budem taksista. Mnogo sam voleo. Moj tata nije vozio auto, dan danas, mislim, ne vozi, pogotovo ne danas, ali mi nismo imali auto u kući. I meni super uvek bilo, što bre, nemamo što se uvek vozimo autobusom, uvek nas neki prijatelji voze ili na more ili nešto, ako treba duže i tako dalje, ali ono, autobusi, vozovi, to nam je bilo normalno prevozno sredstvo, valjda iz te neke želje, ali imao sam jedan problem. Gde je levo, gde je desno, znaš, to sad, kao, to je sad problem. I onda sam ja smislio čak da imam naočare ovako i da na ovde piše levo i desno, da ja znam, kad mi neko kaže skrenite to levo i desno. Tako da je to bila, a imali smo i dosta prijatelja, taksista, koji su bili dragi prijatelji i radoviđeni u našoj kući, vozili neke mečke, ono, znaš, kako to već ide, 123-ke, i valjda mi je to bilo nekako super da zajedno, eto, u budućnosti budem neki taksista. A kad si skapirao da hoćeš da budeš nešto drugo? O, to se stalno menjalo. Prvo, ja sam
prve pare u životu dobio zaradio sa 17 godina, u 92. godine kriza, inflacija, sve. Moja baba, sećam se, računala kao ja, ove meseca 7,3% više, što će reći da je plata, da je penzija 4,323 marke, ne znam, jednače, tako da je. A ja 50 maraka na Radio Pingvinu, opa, kao pripravnik i tako dalje, u kovertici, naravno, keš kolica. I to mi je bila prva para. Prodavao sam i kokice. To je bilo fenomenalno iskustvo u Budvi. Moj ujak je pravio aparate, moj brat od ujaka imao želju da prodaje kokice. Ja mogu da sredim lokaciju u Budvi, tata mi je radio dugo u Bečićima u Crnoj Gori. I znali smo tamo predsednika opštine i ono, i to smo ovako ispod žita dobili neku lepu lokaciju, maltene na ulazu u Stari Grad. Ovi nam iz Beograda šalju sve sirovine, mi ništa ne treba da kupujemo i sve što zaradimo je naše. Znaš koliko sam ja para imao, a zaljubih se i vratih se brzo. Jedno mesec dana sam izdržao i to je bilo, recimo, to kokice. Pa sam onda, paralelno sa tom radijskom karijerom koja je 92. počela i onako galopirala lepo, 98. sam, znači, između je bio Radio Naksi, gde sam opet imao, tu se više radilo, pošto je bio u povoju, radio, više se radilo o kompenzacijama, ali ZD Computers, čuveni, ja mislim da se ti sećaš ekipe, mi ih zovemo crkonom hardiski, mi moramo naš, i mi sad, znaš, prodaš na Radio Naksiju, koji u tom trenutku niko ne zna, pazi, kuriozitet, koji je emitovao stranu muziku, recimo, u tom početku, da ti ne pričam i francusku, i grčku, i tako dalje, znaš, mi je bio show neki, dok Maja nije preuzela Radio Naksi i od njega napravila po meni najbolje formatiranu i najzdraviju radio priču u istoriji radijskog neba našeg. Ispravila naše greške početničke. Ali to je bilo ta neka, da kažem, opet neka stvar. Silom prilika neki, ajde da kažem, sales u marketingu, tu sam bio. Ali 98. kad sam se vratio na Radio Pingvin, gde me Rade Santrač, kog sam upoznao na Radio Naksiju i od koga sam učio produkciju, doveo da radim taj one man show Vitamin na Radio Pingvinu 98. Ja, recimo, 400 maraka, to je bio najveći transfer u istoriji radija. Rade imao 500, ja sam imao 400 maraka, to je bilo ludilo para. Pazi, dobijam prvu platu u koverti 400 maraka i zove me moj drugar, brat frizer, Vlada, zezno sam nešto oko poreza, daj šta, koliko god da imaš, daj 1000 maraka, treba skupim. Ja ovako uzimam 50 maraka, stavljam u džep i dam mu 350 maraka. Drugim rečima, mogu sam da živim sa 350 maraka, razumeš? Te sve. U toj situaciji imam para, uha, znaš, sećam se, razmišljam, mobilni telefon, 50 maraka kredita u njemu, pun rezervuar, džeta, dvojka, neka raspadnata, pun rezervuar, ja kažem, šta mi treba više u životu, majke, znači, to je bilo razmišljanje. Tata je bio u Argus Tursu, vodio je tamo, kako se zove, vodiče i tako dalje, i onda me pita jednom, kaže, bi ti vodio grupu, imamo jedan autobus viška, 98. godina, bi ti vodio grupu u Budimpeštu, rekao da putujem u Budimpeštu za džabe, još dobijem pare, a vođa puta, ne treba da ja neko razgledam, plus su tu bile neke razgledanja fakultete, ja dođem, putujem u inostranstvo, što tada nije bilo toliko često, putujem non-stop u inostranstvo, kad treba, kad hoću. Ja, nije mi to bio posao, ali ja snimim emisiju za četvrtak, u sredu uveče odem, u nedelju se vratim, i to mi je bio posao. Tako, sad što sam nešto radio, ali mislim da je za moju karijeru bilo presudno to što sam imao mentore na tom Radio Pingvinu, znači, i uzore, znači, Voja Nedeljković, prvo i pre svega, Nataša Kostić, sada Ristić, Ivana Bojović, sada Zarić, inspektor Blaža, Dača Kocijan i ekipa, znači, to je bila jedan, samo da, ja sam dolazio i gledao i učio od ljudi. Ja dan danas primenjujem neke fore koje mi je Voja Nedeljković prodao, kaže, naš tipa, tamo je zezanje u režiji, ovo ono, on kaže, uđeš u sobu, ono, gluvu sobu, ono, zažmuriš 30 sekundi i onda kreneš da pričaš, fokusiranje, da ne pričam o dikciji, Robert Klein, znači, legenda, znači, pa kasnije na Naksiju i Zoran Petrović, koji me zapravo i doveo na medije i Rade Santrač produkcija, dođe mi 6 sati, gledam kao čovjek pre reklamu. Eto,
kompleksan odgovor na jednostavno pitanje šta si želeo da budeš i šta si bio u životu. A imao sam i bend. Znači, od koga nisam, samo smo trošili pare, demo bend, prvo se zvao Inkvizicija, zatim se zvao Opus Dei, ali potpuno nevezano, znači ne znam odakle nam Inkvizicija, a Opus Dei, nismo ni znali da je sekta, nego smo učili latinski prva godina srednje. I ovaj, i kao Božje delo, kao naš, kao toliko smo dobri, naš. Ali super, to je, ja mislim da mi je taj period bio jedan koji me izvuko, znači ono što roditelji vole, ono, da se deca bave sportom ili muzikom, da izađu sa ulice, znaš, ono, da se sklone sa ulice. To je nas sklonilo i sve pare koje smo imali i sve vreme i energiju koju smo imali smo davali za to, snimali spotove i ima na YouTube-u da se nađe, Opus Dei, potraži me, ko me prepozna, svakom u čast. Ta priča sa radom u medijima tada u odnosu na ovo danas je zapravo mnogo drugačiji danas. Suštinski radijski program je manje više u fazi da možeš da ga generišeš i automatizuješ u svakom smislu. Govornog programa ima vrlo malo, to je verovatno jedan i od razloga zašto podcasti imaju svoju publiku i ljudima nedostaje ta vrsta autorskog izraza. Tako je. Ali kako je to izgledalo tada? Mislim, kako je, znaš, moja publika je uglavnom tu negde mojih tvojih godina. Dobar deo njih se verovatno i seća. Deo, pa, čič. Ljudi u srednjim godinama. Ali ima i mlađih koji, verujem da zapravo se ni ne sećaju ničega od toga. Ne, da je u njihovom slučaju radio bio playlista u kolima i to je to. Jeste, mislim da je došlo do jedne strašne degradacije. Prvo je bila degradacija radija u tok radija, ajde da ga nazovemo govornog radija. Imao si školu Radio Beograda koja, ne računajući Zorana Modlija recimo i Mileta Pileta, je bila suviše upakovana i to dan danas traje. Ima ljudi koji slušaju to i to je nivo kvaliteta BBC-a, tu nema šta da se priča, to je to. Opet sa druge strane, kad su se demokratizovali radio stanice, onda je to bilo užasan jedan vašar ono gluposti i svega, ali bilo je ljudi kao Dača Kocijan koji je znao po celu noć da priča, ali da priča smisleno, da priča sa nekom temom i tako dalje. Noćni program i Radio Pingvina smo sedeli i gledali u radio kao da gledaš televizijski program, znači koliko to bilo zanimljivo i engaging, ono što kaže. E, onda je došlo jedno, ajde da kažem, nesrećno vreme formatiranja. Ja dan danas tvrdim, eto još jednom ću reći da je Radio Naksi zaista najbolje, na najbolji način formatirana radio stanica. I Maja je to radila kao pionir. Ona je bila, recimo, ona ode u Mađarsku na Radio Juventus, kuc kuc na vrata, dobar dan. A mogu ja mesec dana da dolazim kod vas da vidim kako vi to radite? I taj period formatiranja je ipak dao neku dušu i zato je po meni taj Naksi ima neku dušu i svoju publiku, svoje, znači ono, godinama su vodeće radiostanice, ne samo na Radio Naksi, sad je tu i Top FM, sad je tu Nostalži, mislim, i tako dalje, to je sistem radiostanica zato što je to urađeno na pravi način. A sa druge strane, onda je Radio S krenuo u formatiranje i onda su došli neki Nemci, neki Slovenci, ne znam, to se radi tako, to se radi ka, ne razumeš? Izgubiš dušu, deće nema za ti dušu, znaš ono, mi ipak smo drugačija. Uspeh milionera nije bio u formatu, nego u lokalizaciji formata. Tarik Filipović ima jedan fazon, ja imam drugi fazon, Bugarin ima treći fazon, Niki Kančev, ne znam, Trendo dole u Makedoniji ima svoj način, Chris Tarrant, ne znam, Jerry Scotti ili to su sve, svako, to je ono što se dešava danas sa digitalnim medijima, a to je globalization through localization, znači globalizacija kroz lokalizaciju. I mislim da je to nespretno formatiranje i striktno držanje do tog formata dovelo do jedne degradacije velike radije. Znači, bio jedan koherentni sistem, nije se znalo ko šta radi, onda kao, ajde da ga sredimo, i onda ga središ u nešto što je, što ti kažeš, neslušljivo, što dovodi do procvata ovakvih tok radije. Mislim, dobro, nama to naravno odgovara, ali ono što jeste negde činjenica kad ti to gledaš, oni su maksimalno optimizovali troškove. Pa to je ekonomska računica. Ali se u tom procesu izgubilo sve ono što je činilo neki radio onim za koji se opredeljuješ. Znači, prosto, ono, ja sam voleo da slušam određene stvari, najčešće isto u kolima, nekad u kancelariji,
zato što sam poštovao izbor koji pravi osoba koja to uređuje. Sada to uređuje algoritam. Jeste. Koji, ono, gleda da pokrije što veći deo publike. Jeste. Ja sam nekad u tom delu, ali vrlo često nisam. Je, upravo to, kažem, mislim da je ono to art pour l'art, ono, znači umetnost radi umetnosti, čisto eto, forma radi forme. I onda se pitaju, pa kako? Znači, pa naravno, ne možeš da uzmeš i da sečeš, mora to da bude na neki način smisleno urađeno i mislim da te noćne linije programa pogotovo su uništene. Da, mislim, ja ne znam li ima sad neki ono noćni program, pa da kažeš da zasedneš i da radiš, ali opet treba voditi računa da to ne bude onaj pijaca ona koju smo imali u jednom trenutku na radijskom nebu. I ovaj, mislim da taj balans je nešto što eto, bi trebalo da preovlada. Pomenuli smo na samom početku priču, deo priče o milioneru, ali ta priča je mnogo kompleksnija i sadržajnija od onoga o čemu smo pričali. Pričali smo, kažemo, kako si ti zapravo našao u toj ulozi. E sad, ti si u toj ulozi, kreću da se dešavaju stvari, počinje, kažemo, i uspeh cele te priče. Mislim, ja sam jedan od onih ljudi koji dan danas pati što ne postoji više BK televizije, jer iako je tu bilo momenata koji mi se nisu sviđali, ja smatram da je to televizija koja je svojim kvalitetom podigla medijsko nebo dva stepenika. Jest. I dan danas vrlo često kada analiziramo gde su završili ljudi koji su počeli, mladi ljudi koji su počeli tamo, ti ljudi su i dalje nosioci. Jeste. Našeg i informativnog programa i sportskog i tako dalje. I onda ta prilika koju su svi oni dobili kao mladi je bila fantastična. Ti formati koji su se tamo razvijali, prosto struktura cela programa, kada ignorišemo one periode oko izbora i predizbora, kad je to bio promotivni alat koji je Bogoljub koristio. Kako kreće cela priča? Odnosno, šta prethodi, da kažemo, prvom emitovanju? Kako ide priprema cele priče, kreće emitovanje, šta se dešava? Hoćeš priču pre ili hoćeš priču posle? Kada su te odebrali? Kada je već bilo jasno, ok, to je to, sad treba da krene. Meni je zanimljiva stvar, Milioner je i po drugoj stvari bio prvi u svetu, a on je prvi u svetu bio ta worldwide produkcija. Obično su produkcije bila, u Americi se radi ova emisija, a ovo je prva internacionalna produkcija koja je zaživela. Na taj način i u tom kvantitetu. I meni je zanimljivo bilo da Bogoljubove ćerke, mislim da je Jelena i Sretenova Goca, su imale neku svoju firmicu u Londonu, gledale to i kao, mogli bi ovaj format da uzmemo za BK televiziju. Formati uopšte nisu bili pitanje. Jedan od prvih ljudi koji ono, prva televizija koja je uvela formate je BK televizije. I onda to je bila prva stvar koja se dovodi. I onda, naravno, ta stroga pravila, kako to treba da izgleda, kako treba. I tu ti ide sad jedan jak trening. Ja nisam imao puno vremena za taj trening, zato što se to je li produžilo. Nisu ni oni mene našli na početku traganja. Mislim, da se razumemo, Gaga Nikolić je trebalo da vodi kviz. Ali iz nekih ekonomskih razloga Grand Kafa je trebalo da bude sponsor, pa onda nisu se nešto dogovorili sa Grand Kafom, oni kažu, onda ne može ni Gaga Nikolić, znači ni on otpao, nego ekonomska stvar je bilo pitanje, onda su oni morali da traže voditelja. Hvala, mislim, kome god treba da se zahvalim na tome. U svakom slučaju, krećemo pripreme, radi se studio u Dobanovcima, znači to je još jedna stvar, u Srbiji nisi imao studio koji može da podnese tu veličinu produkcije i onda smo mi pravili, i to je bilo priče u stranim medijima kako se Milione radio u hangaru, ono gde UN pomoć neka bila, ima tri dela hangara, jer ima tu visinu, trebalo imati visinu minimum 15 metara da bi ta rasveta dala taj efekat koji ima Milioner. Da smo mi pravili studio, znači kuću u kući faktički. I to je bilo snimanje, ja sam nosio tamo neki poljski krevet da imam mesto gde da sednem i da odmorim, kasnije sam dobio i trosed i svoj toalet i ne znam ja šta, ali u početku je to bilo baš onako random, što kaže. I pripreme, znači Rod Taylor je bio tu i Kate Singleton, sada si Joftanu, koja je nadgledala zajedno sa njim, ona je bila taj flying producer,
i do krajnjih granica sve da bude, da kažem, postavljeno i onda to oni puste, ti radiš i to je to. Velika kampanja je krenula, znači, pošto ja tad nisam bio oženjen, ja sećam, ja pitam kao, da li da, kao biografija moja koja treba da ide u novinama, znaš, i ja kažem, pa da pomenem da imam devojku, on je kao, ne, nije u ovom trenutku presudni smislu, znaš, ima tu publike koja, znaš, gleda tako, to sve, tako da, razne neke stvari, veliki PR event je bio, naravno, da lansiranje milionera pred prvu epizodu, zanimljivo, snimanje je bilo 1. maja, na rođendan moje majke, a prvo emitovanje bilo na 6. maja na Đurđevdan, što je slava i moje supruge i mene. Znaš, iskreno, najiskrenije, ja uopšte nisam kapirao koliko je to velika emisija, znaš. Shvatio sam da je to kao veliki televizijski projekat, ali tad je bilo velikih televizijskih projekata koji dođu kod nas 2-3 meseca, budu 6 meseci, godinu dana i čao. Međutim, kad je to krenulo da se odmotava i onda možda i kulminacija neke ono, priče, Nova godina 2002. na 2003. Zoran Đinđić gost, i Bajaga i Lazar Istovski i Radmilar Hrustanović i znači ono baš gradonačelnica u tom trenutku Beograda. Znači, stvarno, ne znam, baš je bilo imponovalo da budeš u tom društvu. A meni je u stvari veća trema bila pred snimanja, a kad sam došao, ono, sad sedneš na svoje mesto, to je to, nema više, to je tvoja pozicija, već sam se navikao, već mi radimo nekih od maja, znači nekih 7 meseci, sve to već ide svojim tokom, i to su stvarno bile Igor Spasov, nažalost nedavno preminuli, je napravio fenomenalan dokumentarac o tom snimanju, kako se snimao, kako se snimala ta epizoda sa Đinđićem. Sad kad je krenuo NFT, možda i pustim tu epizodu kao za u promet. U svakom slučaju, velika produkcija, velika uzdanica televizije, i ja sam zaista, i zanimljivo, prva plata koju sam dobio bila manja od onoga što sam ja privređivao do tada, ali sam to privređivao sa 4-5 poslova koje sam radio. Znači, radio sam u Mobikliku sam bio stalno zaposlen, na radio 063 sam bio stalno zaposlen, na televiziji sam bio stalno zaposlen i između tih poslova radio, plus tezge koje sam radio, plus u jednom studiju smo radili neki CD o Hilandaru i to sve, znači, baš 5 poslova. I plata koju sam imao je bila manja, ali ja sam nekako video budućnost u tome, u smislu, valjda je, znaš, kao velika produkcija, veliki iskorak i ta promena, the change, ono što bi rekli mi, the change, mi je izgledala kao perspektivna, i ne da se nisam prevario, nego drago mi je da sam, makar na toj životnoj raskrsnici, mudro presekao. Koliko je trajala cela priča sa milionerom i u kom trenutku si ti odlučio i kako je došlo do toga da preuzmeš više odgovornosti od samo posla voditelja? Meni je zanimljivo, znaš, čitao sam Phil Knightovu knjigu Shoe Dog, odnosno knjigu o Nike-u, i sad si mi kažem kao, naš Nike, kako su oni smislili to ime, to je Nika, boginja pobede, a pritom u knjizi piše, daj brzo treba nam ime, ovaj je neki rekao ovo, on je rekao nešto drugo, Blue Ribbon je bilo ime ranije, daj nešto drugo, ne sviđa mi se Nika, i to jutro dolazi, ajde nek bude Nika, razumeš? Tako se isto i desilo da ja postanem producent milionera. Nisam ja sad sedeo mesecima, smišljao neku strategiju, i najljepše stvari u životu ti dođu same. I to je onaj čuveni vic Muja, jeli, mora da bude, kada mu je poplava u kući, mislim, ne znaš što je, kaže, moli se on Allahu da mu pomogne kad dolazi čamac, i on kaže, ne, neću ja čamac, ja se molim Allahu, on će da mi pomogne, znaš, dođe do pola kuće, on se moli Allah, opet dođe čamac, treći put dođe, četvrti put dođe čamac, razumeš, i on, ne, ja se molim Allah, on će meni da pomogne, i umre. I dođe kod Allaha i kaže, pa što mi nisi pomogao, ja vernik celog života, i to sve, kaže, što mi nisi pomogao, kad mi se, kako ti nisam pomogao, kaže, 4 puta sam slao čamac, kaže, ali ti nisi prepoznao. E, to je situacija u životu, te situacije dolaze,
neki poklonici indijske kulture meditacije, Deepak Chopra bi to rekli, abundance. Stvari se dešavaju ispred vas, a vaše da ćete ih videti ili ne, i ta spremnost da se odgovori u trenutku na nešto je ono što je bitno. Znači, 2002. je krenuo Milioner, i sad ne bih da traumiram pre koliko to godina bilo, pošto se rekao se da je publika naših godina, znači to je bilo pre, evo sad će, bit će 6. maja sledećeg godine će biti 20 godina. 20 godina. Ali zamisli, ja klinac 27 godina sam imao kad sam vodio, pa ja sad 27 godina, tako velika zahvalnost Bogoljubu što je na kraju prihvatio mene kao voditelj. Znači, 2002. kreće, ako se ne varam, 2006. ugašena Beka televizija, na jedan stvarno ružan način, mislim, šta god, ja sam ima snimak na YouTube-u kako branim Beka televiziju, i sad si misle kao ja branim svoje pare ili Bogoljuba, ne, ne mogu da trpim nepravdu. Sad smo mi 96. 7. na protestima tamo nešto urlikali, drndali ovo, ono, 2000-te. I sad ista ta ekipa koja dolazi u ponoć da gasi BK televiziju. Čekaj, brate, ako je sve kako treba, dođu gasi u podne, brate, predaj papir i kaži gasi sve. Očigledno nešto nije bilo kako treba, ugasi se BK televizija. Meni je bilo strašno, ono, tužno mi je bilo. To je stvarno mučan, ono, da kažem, period, šta god. Ja nisam, prvo sam kategorički odbijao da uzmem licencu Milionera, pošto je bila priča tu o ekipi koja je radila, što ne uzmeš licencu, rekao, brate, pa mrtvac se nije ni oladio, BK televizija, a ja sad da raspodeljujem tamo, kako se zove, i metak i to se. I kad sam shvatio da će neko da uzme licencu Milionera i da se ono opari o Milioneri o tome, razumeš, ja zovem Bogoljuba i pitan ga da li je okej da ja uzmem licencu Milionera, a on je rekao, pa bolje ti nego neko drugi, kaže, znaš, ono kao, super, okej. Ja se spakujem u London, sad, bila je priča, ja se spakujem i odem da osiguram licencu pre nego što dođe MIP TV sajam u Kanu, televizijski, jer se tu mešetara licenci. Ja kažem njima, evo ja dono pare u koferu, nisam imao pare u koferu, ali evo ja dono pare u koferu, ja znam da oni ne mogu da prime to, ne mora to preko računa, ugovor i ovo, ono. Ovo žena, ne kofer, kao, potpisat ćemo, aha, dobro, ono. I mi u Kanu smo potpisali ugovor i ja sam dobio tu licencu i tu je novi period mog života. Znači, sad, kao što sam na radiju prvo bio voditelj, pa onda upoznao Radeta Santrača i zahvaljujući njemu postao producent, pa one man show, pa radio sve te produkcije i tako dalje. Tako i ovo, znaš, neverovatno da neki čovek koji, mislim da nije to baš tako često, da neko ko se nađe ispred kamera, da pobegne iza kamera, mislim, to je nešto što nije uobičajeno i očekivano. Ali meni je to super, znaš, to kreativno, to toliko mogućnosti, toliko pozicija svega, i to meni baš uzbudljivo. By the way, još jedna stvar, mislim, ne znao sam to negde ikad rekao, na probama Milionera ja sam znao da sedim za kamerom, recimo, jedna kamera, imam tri kamere koje sam mogo, znači, ja sam znao da sedim, meni je bilo zanimljivo kako se radi sa kamerom. Sad, Tanja, producentkinja, ona priča sa takmičarima, ona ih priprema, a ja sedim za kamerom, pa sedim za videomikserom, pa sedim za kranom, kako ide, guramo. Meni je bilo sve užasno zanimljivo kako to sve funkcioniše, izgleda. Mislim, ono, malo kretenski, ali tako je. I kad mi je Bogoljub to dao, ja osiguro licencu, sad je trebalo upakovati to u neki proizvod, i to je to neko odrastanje ka tome da, a i pre toga sam ja otvorio svoju firmu, jer sam pokušao sam više puta kroz sistem BK, koji je korporativni sistem, da proguram neke ideje, ne toliko da bi se mi sad još više obogatili, nego uvek je, znaš kakav je sistem, kakvi su korporativni sistemi, nemoj to, znaš, dođe do sledeće instance, pusti to i tako dalje. Ja otvorio svoju firmu, tu sam nešto sitno, i Milioner je opet bio jedan iskorak, veliki, veliki iskorak u tome, ali ja sam već znao da napravim to, šta je proizvod. Nije proizvod Milioner, proizvod je licenca, proizvodnja i emitovanje, tu moraš da napraviš ceo bunch deal i tako dalje. I krenuo sam da pregovaram sa svim televizijama. Imao sam ponude od zaista
najviših delova, da sad ne imenujem, ali najviših delova marketinškog sveta za partnerstvo, ja sam bio u fazonu, pa ne, ali ja to mogu sam, mislim, nisam ja sad zadrt nešto, neću, ali ja to sve mogu sam, što bi ja sad delio sa nekim to. Ali to je jedna velika životna lekcija partnerstva. U životu, ne, mislim, koliko god možeš u životu sve sam, ne možeš sve sam. Moraš da imaš ljude oko sebe, moraš da imaš podršku. I zato kad je došla kriza, oni koji su bili napravili partnerstvo, imalo je ko da ih progura, a ja sam ostao suvarak i pričat ćemo o tom. Ali u ovom trenutku ja kupujem licencu, napravim taj ceo proizvod, znači licenca, proizvodnja, emitovanje, i ponudim televizijama. I sve televizije su bile zainteresovane, i pregovarao, najdelje sam dogurao sa RTS-om, međutim, zbog Tijanićevih pregovaračkih sposobnosti, a ja mladi drčan, drčolac, razumeš, meni tako ne može, i ja odem i na kraju se dogovorim sa Veranom Matićem i B92 televizijom, i to je bilo jedno veliko odrastanje, pregovarati sa takvim velikim ljudima i pregovaračima i biznismenima, i eto, odrastanje u tom smislu da sam bio glup, da ne prihvatam ta partnerstva, i to je nešto što te život uči. Onda ulazimo u eru, znači 2006. do 2009. tri godine, predivne tri godine, možda i najplodonosnije, kada sam dotakao to Zeka Milioner opravdao nadimak, saradnje sa B92 koja je bila fenomenalna, i oni su bili zadovoljni, i mi smo bili zadovoljni, i klijenti su bili zadovoljni, Kuća snova projekat, koji je i dalje projekat sa najvećom nagradom u istoriji srpske televizije, 27 sponzora, od 27 sponzora 27 me zvalo da sarađujemo na novom projektu. Znači, dva projekta, ja potpisujem, znači, ugovor za Milionera i Kuću snova sa 30 godina, više milionski ugovor, znači, koji je ono stvarno velika, velika stvar i odrastanje, ali mlad, zelen, glavom kroz zid, neuk, menadžer, preduzetnik, ili tako, nisam uspeo da zadržim to. Prerano su došle te pare, prerano sam postao kao, ha, sad idemo, imamo koliko hoćeš, šta hoćeš, ono, kofa curi, znaš, ono, te doneseš vodu u firmu Profit neki, ono, kofa curi na sve strane, znaš, i tako dalje. I to je trajalo do svetske ekonomske krize, znači, super smo živeli, super se radilo, imalo se, moglo se, i taj period je zaista bio jedan plodonosni period u životu. A kad kažeš došla je kriza, svi smo to negde osetili koji smo imali bilo kakve veze sa marketingom, a najviše smo osetili ako smo radili sa velikim firmama, sa multinacionalkama koje su prosto iz razloga toga što se dešava samo rekle, ok, možemo mi malo i bez marketinga da vidimo šta će da se desi. Znači, nije to sad kao mi nećemo ništa, nego ajde samo da mi vidimo šta će da se desi. Jer kao ta neka Coca-Cola, neka čokolada, nešto, da. Prodavaće se to i bez nekakve agresivne kampanje, a mi ćemo da sačuvamo u teškoj situaciji, sačuvat ćemo nekakav keš koji može da nam znači. Šta je bilo kod tebe? Mislim, ja se sećam, da napravim paralelu, pa se ti nadoveži, ali ja se sećam trenutka kada baš sam bio u Nišu na konferenciji BizBuzz koju su pravili moji prijatelji, i ono, u roku od 2 sata sedim u Niškoj banji u hotelu Radon, u roku od 2 sata me zove 5 ljudi da mi kaže, one kampanje što smo potvrdili, mislim, to će da bude, ali neće to baš sad, mislim, znaš, kao ako si planirao da ne planiraš više, i kao samo odjednom neki novac koji je bio očekivan da stigne u narednom periodu, samo odjednom toga nema i nema nikakvog jasnog izgleda kada će da se stvari vrate u normalu. Ti ono kao, znaš, negde radiš dobro, stabilno posluješ, možda preživiš mesec, dva, nečega, neće to da bude strašno. Ali ne znaš koliko će ovo da traje. Samo kontrapitanje, šta si ti uradio u tom trenutku? Jesi imao zaposlene, jesi otpuštao ljude? Imao sam zaposlene, imao sam neku rezervu, nisam otpuštao nikog.
rekao sam, najavio sam da može da dođe do toga, da 3 meseca možemo da izguramo ovako, naročito zbog toga što su ta 3 meseca u suštini bila 3 meseca kad je bilo naplate svega onog prethodnog što je rađeno, jer to po prirodi stvari kasni određeni broj dana, nedelja, meseci. Ovaj, ali da vrlo lako može da se desi da dođemo u nezgodnu situaciju, to je bio neki oktobar, novembar, da posle nove godine možemo dođemo do problema i nakon nove godine sam smanjio broj ljudi, optimizovao troškove, prosto morao da uradim nešto da bi priča opstala. Upravo to što si ti uradio i o čemu si ti razmišljao, ja nisam, jer možda u najvećem trenutku slavlja, septembar 2008. godine, Kuća snova se završila, svi prezadovoljni Holcim koji je dao ozbiljne stotine, ono, hiljada, da ne kažem, ovaj, novca stranog, ovaj, me zove i kaže, ajmo još da radimo. Kako se zove, Ceresit, koji je drugi najveći dao, ajmo još da radimo. Hoću ti kažem, uspešno i ne vidi se kraj tome, da razumeš, znači mi idemo, ovaj, i kidemo, verovatno taj, ja sad, fah, sve mogu. Kaže jedan prijatelj, kaže, šta, da je bio neko da te posavetuje, ti bi ga kao poslušao, razumeš? I tu je ta najveća greška, nerazmišljanje dovoljno proaktivno, nemanje uvida malo u firmi, jer sam predelegirao, znaš, kažu, delegiraj ili abdiciraj, ali ne baš toliko, znaš, možeš da imaš neku kontrolu, ovaj, i sve, i ne mogu naravno nikog da krivim do sebe za tu situaciju. Znaš, mi smo toliko para imali da smo mi godinu dana, znači imao sam 120 zaposlenih, znači u tom trenutku. Ok, završi se jedan projekat, 40-50 ljudi ode, ostane 50-60 ljudi, pa malo se to krnje, ali 30 ljudi ostalo ozbiljno period vremena, preko godinu dana smo mi imali, što ti kažeš, naplatu toga, pa malo se snađemo, pa ovo, pa ono, sve. I u trenutku kad sam, eto, hteo da izvučem celu situaciju, kad smo došli do kraja, ja kažem, ma nema, znaš, potpuno suludo da ja ne kažem najdrugarskije ljudima, e ljudi, nema više, to je to, ne? Ja nastavljam da guram i kao sad ću jedan veliki projekat da nas sve izvuče. I projekat ne da nas ne izvuče, nego nas povuče, razumeš? I to je bilo to. I sad, meni je to bilo strašno, meni je to bilo tragično, meni je to bilo, ali onda, znaš, kad se baviš biznisom, shvatiš, svi mi imamo uspone i padove. Ne moramo baš da bude toliki pad, ali svi mi imamo uspone i padove. Bijela priča gore na forumu, znači on završi seriju stotine hiljada u buli, jer je pogrešno nešto stračeno, razumeš? Znači, svi mi imamo uspone, i to je jedan normalan, ukoliko se to shvati kao normalan, da kažem, tok stvari, ovaj, onda to nije to pitanje da li ćeš da nastaviš, nego ideš, znaš, ono, malo se otreseš i gledaš, ok, ajde, vidimo šta da radimo, nemaš, pa neću se obesim, nisam takav, jebote, razumeš, ono, znači, nije bilo slučajeva u biznisu ili ne znam ja šta, ali... Kako kaže Michael Jordan, nisam ja izgubio ni jednu utakmicu, samo mi je nestalo vremena. Da, tako je. Da, i to je ono, ovaj, drago mi da si pomenuo košarku kao metaforu, ovaj, i to je ono što treba, znaš, ako nisi naučio, onda si glup, razumeš, znaš, i tako da nema tu neke priče o nekom kao, wow, krenuo si iz početka, nisam krenuo iz početka, to sam ja, samo što sam naučio, platio školu, Harvard sam mogao da platio, kakav Harvard, znači mogao sam platiti za celu porodicu Harvard sa tim što sam, koliko me, da kažem, taj trenutak koštao. Tako da, ovaj, a kažem, eto, znači, milioner, Cash Taxi, najpopularnija emisija, ovaj, moguća, koja je lansirala Ivana, i ono, stvarno, fenomenalni komentari, razumeš, pa Kuća snova, ogromne, da kažem, pare se vrte, imali smo i Narod protiv, to je bio moj omiljeni jedan kviz isto koji smo radili, svašta nešto smo radili, odjednom kao, op, ja krene, dole. I nema tu šta, sad samo, znaš, ono, ajde se prestrojimo, ajde vidimo gde smo, šta smo, i u tom prestrojavanju, ovaj, iskrsne mogućnost, jer Dubaji je mesto gde ti veoma lako možeš dobiješ rezident vizu, nije to neka komplikacija kao u Americi, kao u Nemačkoj ili gde god, nego jednostavno oni na taj način su privlačili kadrove iz celog sveta i uspjeli su u tome. Dođem da vidim kako je, zaljubim se i ostanem, evo, 8 godina.
Hteo bih samo jednu stvar da te vratim na ovaj deo, da kažemo, produkcije. Milioner je licencna stvar. Jesu ostali projekti bili vaši, autorski vaši, ili kako je to bilo? Ne. Mi smo sve radili licence. Ajde da se vratim još korak nazad na radio. Mi smo, kad smo radili radio i kad smo pričali o formatiranju radija, dok je još bio onaj Vašarište, razumeš i sve, mi smo ih zvali satelitske radiostanice, kao, zato što se slušale preko satelita, jeli, ali to su ti najnormalnije radiostanice. Baš je Houston i Dallas su ekstremno dobri, sedišta radiostanica. Te radiostanice su zaista, džinglovi su najbolji, baš iz Teksasa su najbolji džinglovi, dan danas se rade tamo najbolji. Mi smo slušali holandske radiostanice, ne znamo ni reč holandskog, ali znam da je Vive Richt vremenska prognoza, Veronika radio, Veronika Vive Richt, Veroniku smo slušali, koja se kasnije zvala Jorin, 3FM, 538 i tako dalje. To su bile radiostanice koje mi dobijemo, neko nam u satelitu na radiju ili televiziji skine sa satelita tu radiostanicu, snimi nam 2-3 sata programa, onda mi to kopiramo, gledamo kako su oni koncipirali. Znači, to je to piratsko licenciranje u smislu, aha, radili su takav džingl, što su radili? To je neko smisleno kopiranje i to je Robert Klein i Rade Santraš su to radili fenomenalno. Učenje po modelu. Tako je. Da, baš to. Učenje po modelu. I onda smo tu kopirali. A kad sam došao u priliku da kupim licencu koja ti sve daje, i ono, boje, mora platiš, ono, ozbiljno. Ne moraš da provališ. Ne moraš da provališ, nego, kao muzika za milion, i daju ti muziku, i grafička rešenja se radila tamo. Mnogo su koštala, ali ti neko u Engleskoj uradi, kao vi želite li da postanete milioner na grafiku i tako dalje. I zato je, i onda je to meni bilo kao, naš, ono, kao Wonderland, ono, naš. Sećam se, bio je Diskop, to je sajam format, televizijski sajam, imali formata u Budimpešti je bio, i mi prvi sastanak, prvi format koji smo videli, Cash Taxi. I ja kažem, pa neću budem ovca, evo, ceo sajam 3 dana traje dok ja obiđem sve tamo sobe, ovo ono, rekao, ja ću da, da kažem, da sačekam, pa i na kraju se vratimo i kupimo Cash Taxi, jer je stvarno fenomenalan format. Kuća snova, zanimljiva stvar, vlasnika, odnosno autora licence sam upoznao u Kanu. Sedimo onako u veselom društvu, jeli 5 ujutru, neki klavir u lobiju hotela, sviramo, pevamo, la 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 la. I on kaže, imam super format, i ja uđem u to, i onda kad sam bio u Londonu, opet sa njim u nekom pubu, 11 uveče se nalazim, i mi pričamo o poslu licence. Hoće kažem, meni je to bilo još bolje, naš autor formata koji se emituje u Australiji, u Španiji, u Nemačkoj, ovamo, namo, ne znam, Argentini, on i ja pregovaramo direktno i tako dalje, on ti otkriva sve tajne za taj novac koji on dobija, znači, i stvarno smo uvek bili na najvišem nivou produkcije. Došao je holandski producent Kuće snova, kao, on će sad nas poduči, jer su oni već radili u Holandiji. On je čovjek došao, sedeo 4 dana i 4. dana rekao, pa ja nemam šta da vam pokažem, samo mi objasnite kako ste ovo uradili. Znači, stvarno, Tanja, koja je, Bojković je to zmaj, žena zmaj, znači, ono, postavila tu produkciju na svetskom nivou, znaš. Tako da, meni je to učenje faktički bilo. Dan danas primenjujem stvari koje sam naučio pored Roda, pored Kate, pored raznih ljudi koji su dolazili da rade Cash Taxi. Mi angažujemo nekog reditelja da nam uradi Cash Taxi, i Filip Sonijev producent koji je došao, a ja ga opet znam iz Kana, to je ta priča networkinga i tako dalje, i on mi kaže, mi uradimo prvu epizodu ovog Cash Taxija sa tim rediteljem, a on meni kaže, Ivane, pa ovo nije baš, ali potpisaću da je okej, jer on mora da potpiše da je verno originalu, znaš, ali nije, može to se doradi. A ja ovako gledam, Filip, rekao, slušaj, ne da nije okej, i ja ovako, rekao, kak je, radimo iznova sve iz početka, jer to nije to što smo mi želi da postavimo. Uči, kažem, mogli su da pogledaju kroz prste, milioner ne, oni su najstroža licenca bili,
ali ovi drugi, znaš, sofonati, mogli su pogledati u spasti da budeš kreativan i da nadogradiš na tu početnu. To je predivno. To je stvarno, predivno je dan danas u poslu, to veoma, veoma često koristim, to formatiranje, sistematizaciju, pa i u poslu, naravno, procesi sistematizacije, automatizacije, tako dalje. Kada si došao u kontakt sa Dubajem i kada si otišao tamo, šta ti je bio plan, šta ti je bio cilj da uradiš? Evo jedna lekcija koju ljudi ne moraju da plate ako slušaju podcast Pojačalo, besplatna lekcija. Kaže, ako nemate plan, tamo ćete i stići. Znači, ako nemate ideju i plan, ako ne znate gde, izvinjavam se, lekcija 2, ispravljena lekcija 1. Ako ne znate gde idete, tamo ćete i stići. Najveći problem je što mi u Srbiji, tako je makar bilo u vreme kada sam ja radio biznis ovde, moraš radiš 10 poslova, kao pre milionera sam radio 5 poslova u isto vreme, da bi ti, eto, neki tu kapital. A u inostranstvu je mnogo, mnogo bitno da nađeš svoju nišu, da se fokusiraš. Ja tu uvek pričam, znaš, lupam sad u okolini Knjaževca, dragog mi Knjaževca, ovo je izmišljena priča, ovo ne postoji, ali postoji lik koji ima fabriku od 300 ljudi, znači ono, i radi neki delić gumirani za BMW, prispojnicu firfutne koja niko drugi ne proizvodi, i on zarađuje milione na tome, razumeš? I to je ta niša, mislim, ovo je izmišljena priča za Knjaževac i firfutnu, ali to je ta neka priča u inostranstvu, mora nađeš neku nišu koju možda ne bi ni pomislio, ali moraš jako da se fokusiraš. A ja došao, znači da ću da se zaposlim, da ću da otvorim svoju firmu, pošto u Dubaju nema poreza na plate, ljudi daju bruto plate, znači tebi veća plata je u Dubaju čoveku nego u Americi ili u Švedskoj ili bilo gde, u Nemačkoj duplo ili troduplo veća plata, jer sve ti bruto ide tebi na račun, a ti što radiš za penziju, to je tvoje i tako dalje. Znači, primamljivo deluje plata, ali duh ne vredi. Znači, zanimljiva stvar, samo digresija, kad sam počeo raditi milionera, nema više tih 5 poslova, ja kažem, 2 dana imam obaveza za finu platu, znači za svo ono što sam učio, 5 poslova, ne znam, ovo ono, 2 dana posla za finu platu. I ja kažem, pa da, ja sad moram da idem u spa centre, u džim, da se lepo osjećam, da sedim, da uživam, da bi tu energiju pozitivu preneo na gledaoce. I tako i bi. Mesec, dva, tri. Ali onda đavo ne da mira i tako je krenula priča o agenciji i cela priča i to se. Tako da, Dubaj, da ću se zaposlim, da ću otvorim firmu. Ako se zaposlim, nabrojao sam, imao sam 12 CV-eva raznih. Znači, mogu budem account manager, mogu budem business development, mogu budem kreativni direktor, mogu budem ovo, mogu budem ono, mogu budem... I onda kao, wow, tako ću pre da nađem. Znaš. Ili preduzetnik, šta da radim, znaš. I sad i onda sam prelomio sledeću stvar. E, prešao sam 5000 km od kuće. Kažu da je najveći stres u životu, posle smrti člana porodice, preseljenje. To je, kažu, najveći stres. Ja sam to nekako prihvatio kao challenge, kao izazov, sve to može, ovo ono, ali opet ne bi ja bio ovoliki koliki jesam da tu nema nekog stresa nagomilanog ili tako dalje. Nije lako, i svakako ne da nije lako, nego je ekstremno teško. I onda sam rekao, čekaj bre, ja prešao sam 5000 km, neću da pravim kompromise, kao sad ću budem ćata u nekoj firmi za dobru platu, nisam to ja, ja sam preduzetnik, gift and a curse, znači ne znam, znači ono, i tako sam se odlučio da radim kao preduzetnik i kao tu ću nešto mediji, malo možda social media, malo ovo, malo ono, to ne znam. I onda se desi Links, Dubai Links 2014. godine, mart mesec, uvek zaboravim, ali Global Lead Webcasta ili Webcoma, ili tako, zaboravio sam kako se zove, Viacom, ne, nije Viacom, nije bitno. Priča na sceni, neku New Creative se zvala prezentacija, sećam se, i jednom pomene reč digitalni video. I objasni ga u slajdu 2, dobar sam, pošto sam bio kampanjac, jel, pomenuo sam, dobar sam da skapiram iz malo reči dosta toga, ja sam mesec dana bio uzbuđen, ja se bavim digitalnim videom. Šta god da to bilo, i kako god da to bilo, ipak i 2014. znači, bez obzira što je Dubaj napredan i tako dalje, ni tu nije bilo, uvek se, znaš, ono kao, uradi mi korporativni video ili mi uradi
promociju za social mediju nešto, nije to bilo nešto. Ali izučavajući to, već sam gledao YouTubere i dan danas gledam YouTubere i to je jedna fenomenalna stvar iz koje takođe može da se uči, kako se reka, učenje primer, kroz primer. Učenje da. Po modelu. E, učenje po modelu, da, moram da usvojim taj frazu. Znači, tu učim ono po modelu, ne postoje ta pravila i sad, to je toliko dotišlo sad da mi pišemo sad pravila korporativne komunikacije. Evo, i našli smo onda nišu na kraju sad sve 8 godina kasnije, interna i business to business komunikacija za kompanije. Za sada uglavnom enterprise i velike firme, ali i za small and medium enterprises, odnosno za male i srednje preduzeća. Da, kada odeš u neku ozbiljnu zemlju, to kad kažeš malo i srednje preduzeće u Nemačkoj, malo i srednje preduzeće, malo preduzeće je 50 miliona eura. Tako je, da. Tako da, ono. Da. Mislim da je 25, 30, 50, ne znam, tako nešto miliona, da, to je kao, pa neće da ti otvore račun ispod, evo stvari, banke kao, ne smije to da kažu tamo, ali kao, nezgodno mi je da ti otvore račun ako nećeš imati promet više od manje od 2 miliona dolara. Znači, ako imaš 2 miliona dolara, teško je otvoriti račun. To je challenge, izazov u Dubaju, da. Tako da, to su, da kažem, te neke ozbiljne i ozbiljnije priče. Kada dolaziš na to tržište, susrećeš se sa nečim što ne izgleda kao ostatak sveta. Jeste. I ono gde si do tad živeo, ali i ne funkcioniše po istim principima, kultura je potpuno drugačija, sve je drugačije, ok, jeste otvoreno, mnogo više danas nego što je bilo, ali prosto kao, šta su ti neki momenti koji ti se dešavaju kada doživljavaš da zapravo shvatiš gde si došao i kako to funkcioniš? Pa kao što sam rekao, zahvaljujući mojoj drugarici Mini, koja je bila stewardesa tamo, i koja me upoznala sa Veljkom Vasićem, s kojim sam ja otišao 17. oktobra, gle čuda, 17. oktobra 2013. A 17. oktobra 2005. sam prvi put sleteo u Dubaji, ono, 3 dana na medenom mesecu, samo kao delić našeg putovanja. Znači, slećem sa Veljkom, kasnije nam se pridružio i Vuk Zlataro, s kojim dan danas radim i sarađujem u Dubaju. Veljko je kasnije otišao u Singapur. I mi smo došli, zakazali tonu sastanaka. Znaš ti, ono, kažem ti, štreberski, ono, ja mislim da sam imao 2 do 3 sastanka dnevno, što je za Dubaji sa tom commutingom bez kola, ono, znači, to je bilo intenzivno toliko, ali meni je bio cilj da pričam sa što više ljudi, znaš, do koga god sam mogao da dođem, ovaj zna ovoga ko je tamo, ovaj zna ovoga ko je tamo i tako dalje, jer definitivno, i to je zaključak, naravno, i posle 8 godina i posle godinu dana i gde god da se ode, network, mislim, ljudi i lokalni portfolio, to su dve ključne stvari za razvijenje biznisa na nekoj teritoriji. I ja sam jednostavno osetio da može da se radi posao tamo. Čak sam dobio jednu ponudu za posao od tipa koji me prepoznao, jer je bio producent saudijskog milionera i njima su slali naše kasete, tad su jeli bile kasete, kao, evo, jedan od dobrih primjera milionera, evo, joj, čovjek me prepoznao, na nekom skupu smo bili, kaže, ti si mi poznat negde, i dođemo do toga da me zna tako. Bila neka ponuda za posao, to se, ja rekao, super, to će mi biti ulazna karta na tržište, baš sam se nedavno i dalje sam u kontaktu s tim čovekom, ali se nikad nije obistinila ta saradnja, i rekao, nemam ništa, ovde ja radio jedan veliki projekat na Staroj planini, tamo smo radili neku multimedijalnu platformu koja je bio fenomenalan i ovako fina i zarada bila i sve, ali sam ja pred kraj tog projekta otišao u Dubaj, jer mi je to izgledalo kao takvo jedno more mogućnosti, osjećaj, znaš, kad ti vidiš jednu poslovnu zgradu sa 50 spratova i ne znam koliko ofisa tamo, ma treba nekom video tu, čoveče, mora 1, 2, 3, 5, jer to je, Emirati imaju 10 miliona stanovnika, Dubaj ima nešto više od 3 miliona stanovnika, a svi su tu da rade, da stvaraju, tamo nema, viza se teško dobija posle 60. godine, znači ne možeš da ostaneš, svi se vraćaju u svoje zemlje da troše zarađeno, jeli, u Dubaju i to sve, i sad se to i menja, i pozivaju ljude, sad može kupiš stan i tako dalje i to sve, da ostaneš tamo, ali
mladi ljudi, svi nešto rade, košnica, energija, ti si bio u Silikonskoj dolini, pretpostavljam, ovaj, i meni je žao što još nisam osetio, planiram, nije da naravno da neću, ovaj, planiram da odem, da osetim tu energiju, jer ako je u Dubaju ovako, koje jeste jedan od alfa megapolisa, odnosno ovaj, metropola na svetu, ali ovaj, ali verujem da je Silikonska dolina vrca od energije i tako dalje. Tako da ovaj, eto, to sam osetio, da postoji more mogućnosti. Iskreno, godinu dana nisam uspeo da dobijem kršten projekt. Godinu dana. Znači, si godinu dana kao trgovački putnik, ono, laptop i kao, evo, ovo, mi radi, naš, u Srbiji smo radili ovo, za vas možemo da uradimo to i to. Više, znaš, ono što sam šugav čoveče, znači nikom. I kako je krenulo, sećam se razmišljanja u februaru, zahvaljujući našem čoveku, Nemanja Ćimujiću, koji je bio direktor Le Meridian hotela dole u Abu Dhabiju, dobijemo da promovišemo jedan njihov grčki restoran i seriju 10 videa dobijemo da radimo. Ovaj, i krenuo jedan, drugi, treći, to je bio februar, mart, ja razmišljam, jao, samo da april bude kao, mart je bio malo bolji, onda ja razmišljam, jao, samo da april bude kao što je bio mart, on bio još bolji, jao, samo da maj bude, i onda sam prestao da razmišljam tako, zato što nije stvar da ti bude isto kao, nego je stvar da kad si na nekom potentnom tržištu, to stalno raste. Eto, to je, i taj rast nije prestao do sada. Daleko od toga da sam ja i blizu onog novca koji sam vrteo ovde, ali posao raste, posao se gradi i stalno bootstrapping biznis, znači krenuti od nule je strašno teško, ne u mentalnom smislu, nego u fizičkom smislu, ne možeš da angažuješ nikoga, mislim, pričao sam na forumu kako se zove, jednog dana šetam Knez Mihajlovom, ljudi se slikaju sa mnom, traže autograme, dajem intervju za novine, a sutradan sa Mićom Senićem, moj velikim prijateljem, snimateljem, koga sam imao neviđeno sreću da upoznam u tom trenutku, je neviđeni vrhunski snimatelj. Ja nosim tripod sa njim i idem na snimanje u neku prašnjavu halu tamo, Kia Motors, razumeš, ne znam ja, ono, da mi nešto snimimo. Razumem, znači, taj kontrast, ono, ali kad ti vidiš da rasteš, kad ti vidiš da se razvijaš, kad ti vidiš koji to potencijal ima, kakve sastanke ja danas imam, ja kažem, pa sama činjenica da izgovaram te reči mi je bila neverovatna, a šta će biti tek za 6 meseci, godinu. Moja firma pre 6 meseci, moja firma pre godinu dana, ne može da se poredi. Ja još jednom naglašavam, daleko od toga da sam ja, ma još je to struggle, razumeš, to sve. Zanimljivo je isto, da se vratim na knjigu Phil Knighta, Shoe Dog, ne znam, kako je prevedeno kod nas? Ne, ja imam kao Shoe Dog. Priča o Nike-u. Kad on vrti već, ja mislim, nekde oko 20 miliona dolara 60-ih, 70-ih godina, a njegova žena pita, jo, Phil, pošto stalno je na ivici, to je taj preduzetnički život, znači, desit će se neki udarac da ti malo, nisam više na ivici, ali kad ti krećeš od nule, to je tako, kaže, on vrti 20 miliona, a njegova žena pita, jo, Phil, a šta ćemo da uradimo ako ti propadne biznis? On kaže, pa ja sam računovođa, vratit ću se u neki računovodstveni biro i to je to. Znači, vrte 20 miliona, a i dalje hodaju po ivici. I on je u knjizi baš opisao da je zapravo tek kad je izašao na berzu, IPO, to je 73. neka, ja mislim, tako nešto, on je zaradio 170 miliona dolara koji su bili njegovi. Znači, on je dugo, dugo se borio da ne ode na berzu i onda kad je video, to je to, znači, treba sad, ne, Jiri Bu, onda to unovčuje. Tako da, znaš, ljudi misle ono kao, znaš, meni je zabranjeno u kući da pričam o novim dogovorima i novim ugovorima dok se to ne vidi na računu. A ne vidi se nešto, i se ono, stalno nešto se presipa. Ali toliko uzbudljivo i toliko... Jedna velika stvar je, kada si ti u nekoj metropoli kao što je Dubaji, preseliti biznis u bilo koju drugu metropolu ili u bilo koju drugu zemlju gde funkcionišu ti neki svetski principi, nije teško. Ja sam pre 3 godine započeo biznis u Singapuru, opet bootstrapping, znači ja treba da snimim video koji su na to trenutku naplaćujem, ne znam, 2000 dolara, ja sedem u avion, odlazim u Singapur, nalazim snimatelja i sa njim idem na snimanja, objašnjam, držim, pomažem i tako dalje. Slična priča, ali 5 puta brža.
nego u Dubaju. Ali isti principi, isti sistemi, isto sve, i ja mislim da je to jedna velika prednost živeti u metropoli kao što je Dubaj, svetskoj metropoli kao što je Dubaj, da ti naučiš kako zaista funkcioniše biznis. Opet se vraćam na naš razgovor sa panela gde ti kažeš lepo je živjeti za cirkus. Lepo je doći u cirkus, ali da, lepo je živjeti. Da. Ovo, to je bilo apropo toga kao gastarbajter dođe u Srbiju. Ali svaka zemlja i svaki grad je cirkus za sebe. I neki ljudi su opčinjeni zgradama Dubaja i ne znam čim, ali nije to biznis ono 100%, sad to je sve savršeno, sve vrca, sve to samo čekalo tebe da se milioneriš i tako dalje. Ne, naprotiv, sve ima svoje prednosti, sve ima svoje mane, ali zaista za sada u ta dva grada gde razvijamo naš biznis, ono stvarno je predivnoće raditi i stvarno zaista se nadam da će to doći do tog Phil Knightovskog nekog neću kažem kraja, ali neke od kulminacija priče. Kada bi trebalo da opišeš šta je ono što sada radiš, kako si sada organizovao firmu, šta bi to bilo, koje su to sve vertikale? Sada smo u fazi da Evans Media, kako se zove moja kompanija, evansmedia.group, se sastoji iz nekoliko segmenata. Prvi, najstariji segment je taj Evans Media Service, videoprodukcija koja se trudi da prateći najnovije trendove, to primeni na korporativnoj komunikaciji. Do te mere da pravimo podcaste, pravimo vlogove, što je meni neviđeni uspeh, jer ja sam veliki fan Casey Neistata, Gary Vee-a, David Dobrik mi je fenomenalan i tako, znači to su neki ljudi koji su pomerili granice u komunikaciji. E sad se trudimo, naravno ti ne možeš preneseš taj stil sa Casey Neistata, neki onaj urbani njujorkerski hip-hop style da preneseš na komunikaciju korporacije neke, ali možeš da primeniš učenje po modelu, zašto je on ovo ovde uradio, zašto? I onda ti to primeniš tu, plus ako demistifikuješ ono što radiš, sad naš ljudi pomislili ovde da ima ne znam koliko rasvetnih tela, koliko kamera, ekipe, čovjek mađioničar sve radi, one man show, tako, mi se trudimo da ogolimo to na decent level, znači mi nismo high level produkcija Ari Alexa, ne znam, Red, ovo ono, nego smo mi DSLR, sasvim dovoljno, znači fotoaparati, ne mora da bude ni najnoviji, samo da je to dobro kvaliteta. Na kraju krajeva sad je Netflix dozvolio da ti primarna kamera bude DSLR, znači Canon za sada, mislim da su verovatno će u međuvremenu i Sony isto da odobre. Elem, da to bude decent korporativni kvalitet. E, to je taj Evans Media. Drugi, odnosno flagship, ajde da kažem, projekat i proizvod koji mi imamo se zove Castvio, castvio.com. Castvio je, ili Castvio je proizvod gde mi donesemo opremu ovako u firmu, evo, isto ovo, bukvalno dve kamere, mikrofon, dva rasvetna tela, donesemo i ostavimo u firmi i ljudi se sami snimaju. Ili im dajemo line producera, jednog čoveka koji će, znači, ne dovodimo stalno 5, 6, 10 ljudi koji će biti na setu i time pospešujemo efikasnost produkcije, a obzirom da je subscription model u pitanju, lakše nam je da se mi organizujemo, oni znaju na koliko videa mogu da računaju i to sve ide u nekom, da kažem, pravcu, ne mogu da kažem SaaS, odnosno video as a service, ali ja kažem kao utility, znaš, imaš vodu, imaš struju, imaš internet i imaš snimanje videa. Znači, treba neku objavu da snimim, samo dođeš, klikneš, snimiš objavu i mi ti to izmontiramo. Nije samo u montaži stvar, jer video je mnogo više od snimanja montaže, osmisli format, osmisli kako će to da izgleda i tako dalje, tako da mi dajemo tu jaku, jaku preprodukciju u smislu da sa firmama ih saslušamo šta treba da radi. Naš najveći klijent je Microsoft u Singapuru, oni su krenuli sa 20 videa, pa 50, pa 75, pa 100. E, mesečno.
mesečno videa. I evo sad, dok ustanemo drvo ovih dana, smo u fazi obnove ugovora za još godinu dana na 100 videa mesečno. E, to je sad mašinerija. E, sad mi imamo iza toga mašineriju montažera, pet, ne znam, na Filipinima pet montažera, project manager, ovde imamo direktora produkcije, head of content i tako dalje. Znači, sve uzimamo pomalo i pravimo od toga neki proizvod i mogu da kažem da sam ponosan da smo prošle nedelje izbacili softver naš po našim procesima, znači ima procesi sistematizacija, automatizacija. Izbacili smo naš originalni softver za Castvio, odnosno za proces snimanja videa. Sa sve montažom, sa sve komentarima, sa svim koracima, ko je responsible, ko je accountable, ko je, tako da svi na projektu znaju gde se nalazi projekat, kad će šta biti deliverovano i tako dalje. Znači, napravili smo originalni softver za pravljenje produkciju videa. To je Castvio. Imamo proizvod koji se zove Podster, PODDSTR, koje je partnerstvo sa Vukom, koji je, Vuk i ja smo naime napravili podcast naš koji se zove The Change Officer i meni je podcast, naravno, jednom na radiju, uvek na radiju, ta emocija, ova priča, lagana i to sve, fenomenalna stvar. Meni je, krenuli smo pre dve godine, spontano, ajde da krenemo, kako ćemo nazovemo The Change, to je najšira tema, Change može bude sve, i to je toliko raslo i toliko se uhodavalo i za vreme korone Vuk je tu odigrao jednu ključnu ulogu, jer je rešio par nekih kako da mi to radimo, da se ne cimamo, da sad cimamo goste, ko će da dođe, kad će da dođe, naš, ljudi su svi busy, ti hoćeš da imaš dobre goste. I šta nam je bio cilj zapravo? Cilj našeg podcasta nije da imamo milion pregleda, da obog zdravlja, može i to, što da ne, ali nam je cilj da imamo 1000, 2000, 3000, 5000, 10000 pravih pregleda. I da možemo bilo koga da pozovemo u podcast, umesto da ga pozovemo i kažemo, e, mi smo video produkcija, hoćete da kupite, ne znam ja šta, bolje kažemo, e, vi ste industry leader, ekspert, znači dođite da ispričate malo svoje iskustvo, da inspirišete naše gledaoce. 10 puta je bolji response rate, znači da odgovor na to da dođu, nego da im prodaš nešto. Znači 10 puta i više će pre neko da dođe da ti se ispriča. A kad dođe, vi napravite dobar odnos, iskomunicirate, pričate. Evo, danas me zvao jedan gost koji ima ozbiljan government, kao jedna lobistička firma, nije lobistička, ali tako nešto. Danas me zove čovjek, ej, kad će da izađe podcast i da se čujemo da nam uradite neke videe i tako dalje. Neće svako da dođe to, ali upoznavati ljude koji su uspešni, slušati njihove priče, meni je to besprekorno. I tako smo mi napravili The Change Officer podcast, Vuk i ja se sad neizmenično 2 puta nedeljno izdajemo. I meni baš jedna zanimljiva epizoda sad sa Ryanom Pajlom, ne znam kad će da se emituje tvoja, ali bile, Ryan Pajl je ozbiljna televizijska zvezda, novi Bear Grylls nove generacije. I onda mi kažemo, pa čekaj, sad smo mi rešili te neke probleme, kako da to, napravili smo fenomenalan tim. Znači, taj tim je mene pogurao da se vratim, pošto je, ja sam počeo, Vuk je nastavio, ja nešto malo raduckao i onda je Vuk većinom radio. Ali toliko je tim dobar, toliko je se uhodao i te sve, toliko mi je malo eforta trebalo. I zahvaljujući tom vrhunskom timu Podstera, ja sam se vratio i sad, evo, sad snimam Vuk i ja 2 puta nedeljno, ali smo napravili kompaniju koja upravo nudi tu uslugu firmama, znači Podster. Faktički dođemo u jednu firmu, treba nam ekzekutiv na pola dana i za tih pola dana snimimo 4 podcasta, je li tako, po pola sata ili 15 minuta, to ne mora da bude, ne znam, ne moramo sati 15, ne, ono, nego, znači, snimimo to i deliverujemo 124 pieces of content za ceo mesec toj firmi. Znači, pola dana ekzekutiva za 124 pieces of content. A end-to-end service, mi kažemo koje goste treba da zovete, mi ih zovemo, mi ih organizujemo, mi ih dovedemo na snimanje, vi ih ispitate pitanja, najavu, mi radimo pitanja, radimo mi, sve, mi montiramo, radimo micro content, sve, vaše samo da dođete pola dana da snimimo. To je Podster, to je ta firma Podster. I pa ja mislim da je jedno 10 ili 15 podcasta u ovom trenutku držimo tih poslovnih. Evo danas ja vidim da je u Singapuru izašla i jedan novi podcast na kojem smo radili.
To je treći deo firme, znači imamo servis, imamo Castvio, to donesemo opremu i ostavimo, imamo Podster i imamo volumetric video, to je nešto što će tek biti, tek smo u začetnoj fazi, rešavamo neke tehničke ove stvari, ali volumetric video je zapravo jedna green screen, kao jedno zvono, ono soba, gde sa 15-16 kamera snimiš svoj, da kažem, hologram pod navodnicima, a zapravo za augmented reality, virtual reality, ovaj, 3D modele u real time. Znači nas dvojica sad sedimo, ne bi baš volio da me snimaju iz svih uglova, ovaj, lepo izabrati ugao, ali sa 15-16 kamera nas snimaju, ljudi mogu da kruže okolo i da gledaju čas tebe, čas mene ili šta god im je ovaj, u tom trenutku zanimljivo. Pominjao si da pored Dubaja firma ima svoje predstavništvo i u Singapuru. Singapur, jeste. Šta je priča sa Singapurom? Pa eto, ukazala se prilika, pomenuo sam Veljka koji je otišao ranije tamo i on mi je zaista otvorio neka vrata, ja sam bio dovoljno lud da se pakujem u avion, da odem na jedan, dva videa, snimanje po nedelju dana, dve nedelje, jednu nedelju dana, dve nedelje i onda su nekoliko klijenata tu vezalo i mi dan danas imamo sad već, da kažem, fine operacije tamo ovaj, u Singapuru. Mislim, mnogo je naporno ovaj, bootstrapovati jednu firmu, a bootstrapovati dve firme je stvarno, ovaj, kad kažem bootstrapovati, mislim bez nekog investicije neke krenuti od nule, ovaj, to se tako ne radi, znači bitna stvar je da imate investiciju i to ne svoju, nego od nekoga, to je jako bitna ovaj, stavka, ali kad se ukaže prilika, mislim da, znaš, ja stalno razmišljam o tome zašto, čemu sve to i shvatio sam da sam hedonista, da radim ono što voli i da ovaj, je zapravo možda sreća u iskorišćavanju svih potencijala koje vidiš ispred sebe. I onda kad sam vidio mogućnost Singapur, predivan grad, ja sam zaljubio njega 2006. 7. godine, svoje vremeno kad Red Bull me nešto slao tamo u taj deo sveta, ovaj, ja sam ostao u Singapuru 3-4 dana, meni to bilo fenomenalno. Veliko ode, ajde jedan klijent, dva klijenta, tamo vam, ja sam ko autobus koristio onaj double deck ovaj avion, onaj A380, onaj, kako se zove, A380, bukvalno ono kao, ma, osjećao sam se kao u autobusu, ono, znam već fore, kada uđem, gde da uđem, koje mesto najbolje, šta, kako i to sve, jer sam 2-3 puta nedeljno išao ovaj, u Singapur. Tako da, eto, dan danas ta firma funkcioniše i eto, barabar sa Dubajem su operacije, da kažem, velike i to sve ide u nekom dobrom smeru. Volio bih da se vidimo za godinu, dve, tri, da ti kažem. Znaš ono što sam ti pričao, da je teško, ostvarilo se. Svi koji slušaju Pojačalo redovno znaju moju epopeju prošle godine sa ostankom u Houstonu, jeste, mimo svih jedan od njih, planova. I ja sam tad tamo snimajući one epizode koje su, da kažemo, izlazile iz okvira onoga što je uobičajeno bio format, ali su pokretale te neke teme koje mi se činilo da su u tom trenutku važne ljudima. Ja sam tad shvatio da ne treba da batalim. Da. Mislim, nisam ja hteo da ga batalim ni ovako, ali tad sam shvatio da definitivno to ne treba da radim. Tih 3 meseca su bili sve samo nejednostavni. Ali eto, imao sam oko sebe makar ljude koji su mi dragi, imao sam neku vrstu podrške i ono što je dosta bitno, bio sam na mestu gde nije bio lockdown, pa sam imao mogućnosti da se makar prošetam i to sve, naravno, vrlo je bilo sve to ograničeno, ali nema što neko bazično ograničenje koje si u tom trenutku imao ovde. Kako je tvoja priča sa koronom izgledala i šta ti je ona donela kada si došao u fazu da imaš vremena da razmišljaš? Pre nego što pređemo na moju dugačku verovatno priču o tome, samo da kažem da sam bio izraziti fan tih Pojačala, ne kažem, i ovo slušam, znaš, pričali smo o tome, ali baš sam bio izraziti fan toga jer meni je nekako, šta je prava stvar u podcastu? Iskrenost. Znaš, na televiziji sve, dok spremiš scenariju, dok uradiš ovo, ono, dok se namesti svetlo, ovo, ono, ne kažem da je laž, ali ima tu dosta neke modeliranja, ajde da kažem. A ovo je, dođem, sednem, klik, upalim, da vam kažem to, šta sam rekao, pa sam lupio, nisam.
ti imaš te narativne, ove, verbal, ti imaš tu verbalnu fluentnost, svoj ritam, ali verbalnu fluentnost. I ja sam, ja mislim da sad ako pogledaš po komentarima tamo ovaj, tih epizoda, ima me dosta, ovaj, gledao sam i pratio sam, jer sam imao puno vremena. Imao sam puno vremena, zato što si ti tri meseca bio okružen dragim ljudima u Teksasu, a ja sam bio tri meseca okružen Singapurtjanima u Singapuru. Ne kažem da nije bilo dragih ljudi, ali takav je lockdown bio da nisi mogao da se družiš sa nekim, ništa nije radilo, niti da se posećuješ sa nekim, mogu si sa jednim članom svog domaćinstva da izađeš. Znači, otac nije mogao da izađe sa dvoje dece. Kaznu platiš, ili otac i majka šetaju dvoje dece, je odvojeno, znači ne smije da šetaju zajedno. Ja, oni su jako strogi, evo dan danas, sad su na 35 slučajeva nedeljno napravili potpuni lockdown ponovo i ne može da se niti uđe, niti leti i izađe i tako dalje, ne radi ništa i to se, jako su rigorozni. I mene zateklo tamo, imao sam veliki projekat koji nisam mogao da propustim, smeo da propustim naravno, i zatekne me ovaj, lockdown 94 dana u maloj hotelskoj, tamo su sve male hotelske sobe u Singapuru, u maloj hotelskoj sobi 94 dana, znači mesec dana sam bio u jednom hotelu koji ima dobru lokaciju, a onda sam bio dva meseca u drugom zato što imao terasu, da mogu makar na terasu da izađem, da malo udahnem onaj 32 do 35 stepeni, 100% vlage, ali prijalo je i to. Tako da sam, šta sam radio? Nisam bio toliko produktivan kao ti, odnosno radio sam sve vreme, sam radio, moja firma, mislim da sam je to pitao, nisam odgovorio, moja firma full remote, već 7 godina moja firma full remote, mi se pripremamo na ovakvu situaciju, ovo je sad samo učvrstilo našu, da kažem, infrastrukturu. I ja sam radio, mislim, nema šta, sedim u krevetu, sedim za stolom tamo, radim, ovaj, a u slobodno vreme otkrio sam TikTok. Meni je TikTok baš prava društvena mreža 21. veka. Znači, Facebook jeste nastao u 21. veku i Instagram i sve to, ali rani, suviše rani 21. vek. TikTok je pomerio granice i ja mislim da ljudi polako uviđaju da on ima strašnu moć, meni je pre svega fan, znači zabavan, i čak TikTok gleda po lokaciji SIM kartice, koja ti SIM kartica unutra i po lokaciji gde si, da ti pušta taj kontent sa tog tržišta uglavnom, i ovi Kinezi, tamo Singapurčani i to Koreanci, ono, ludi skroz, znači, za tim društvenim mrežama, i to stvarno, ono, meni je baš bilo zanimljivo, ja sam znao po 3-4 sata da scrollujem i da, ono, da gledam. I tu mislim da je jedna od suštinskih stvari uspeha TikToka u usmerenoj kreativnosti. Oni ti daju voiceover koji ti trebaš da sinhrono, da dabuješ, ili daju ti ples koji trebaš da odigraš, ili neki stil videa koji trebaš da učenje po modelu, je li tako? Da reprodukuješ. I usmeren si, a na YouTube, evo ti je ovo, pa ti nešto napravi, znaš. Mislim da je tu jedna velika, velika prednost TikTok. Tako da sam otkrio TikTok, radio sam sa Vojom Nedeljkovićem, eto, mojim guruom i dragim prijateljem posle, naravno. Radio sam live kviz, Instagram kviz kao milioner. Bukvalno sam kao, čekaj, mogu da ga stavim i na YouTube, pa sam stavio nešto kao da to izgleda na milioner, 15 pitanja, radio sa Vojom Nedeljkovićem, sa Sanjom Marinković i sa Hristinom Popović. Pa ne znam se ko je luđi, to je tri emisije, ono, stvarno fenomenalno. Sa Nikolom Usainovićem sam snimio 9000 do Beograda, obradu Bajagine pesme, 442 do Beograda, samo što je do Singapura bilo, eto, skoro 9000 km ima do Beograda, pa smo to preradili, Nikola odvalio kako napravio matricu, ja sam se tu provukao sa pevanjem i podsećam na pojačalo, ono, crna pozadina, ono, i sve, tako da to sam radio, onako, malo se zevzečio s tim. I radio sam, eto, to, tako mi prolazilo vreme, nije bilo tragično, što kaže moja žena, kaže, ma ćuti, kaže, si ovde, se svađamo tu, znaš, onda se jedaš u stanu, znaš, ono, ne možda da izađeš i tamo imam, a meni sve, znaš, nostalgija, deca, znaš, ono, porodica, ona kaže, ma debre, kaže, bolje, tako da je, ispalo to dobro i preživesmo.
ovaj, dobismo nešto kilograma, pa izgubismo nešto kilograma, pa se i dalje borimo s kilogramima i tako. A šta se dešavalo sa poslom? Pa, korona nam je donela tragične, mislim, najveća tragedija u istoriji čovečanstva, ja bih rekao, mislim, aj sad da ne preterujem, ali jedna od najvećih tragedija u istoriji čovečanstva i strašno, strašno puno ljudi je propatilo. Kada je bila prva ona kriza 2008. godine, pričali smo, nisam se snašao i to je bilo ono katastrofično za moju firmu, ali i za mene lično i privatno. A sada kada je došla ova kriza, ona je išla na ruku faktički našem biznisu, jer smo mi digitalni biznis. Znači, nema kontakta, više komunikacije ide digitalno i troškovi se seku. A mi smo to baš taj tip komunikacije i to da se seku troškovi propagirali i pre toga. Mi se mahom baziramo na premisiji Gary Vaynerchuka, Gary Vee-a, Today Every Company is a Media Company. I bi mogu presrećan sam što sam bio u Hong Kongu kada je on to, nije možda prvi put izgovorio, ali kada je to odzvonilo najviše, ovaj, kada je rekao Today Every Company is a Media Company, a onda ja dodam ispod We can help you become one. Znači, ovaj, svaka kompanija danas mora da bude medijska kompanija za sebe, da proizvodi svoj sadržaj, da ima ne samo u smislu promocije, nego i komunikacije. Komunikacija sa svojim zaposlenima. Da. Danas sam imao razgovor sa firmom koja radi održavanje fabrika u ne znam koliko zemalja u svetu. Njima stalno izlaze novi servisi, novi preparati, nove mašine i to sve. Oni stalno moraju da obučavaju ljude. Ranije okupete neke ljude pa ih obuče, a sada je to webinar, seminar, trening, video i to sve. Tako da potreba za videom je postala veća, za kvantitetom videa opet na našu stranu ide postala veća, nije postala potreba za TV reklamama veća, nego je postala za tim digitalnim videom koji mi radimo i išlo nam, mislim da je malo teže da se čovjek prilagodi sve, ali nije da nam nije išlo na ruku. Moramo da budemo jako zahvalni što smo na tom delu biznisa. Nekome ko nikad nije bio u Dubaju, ako razmišlja da dođe, ok, s jedne strane razmišlja da dođe turistički, u redu, to je negde manje više jasno i tu ima dovoljno na YouTube-u, ali ovaj, razmišlja da dođe i da ili preseli svoje poslovanje tamo ili da otvori i tamo svoje poslovanje i da neku priču koju ima proba da postavi tamo, šta bi savjetovao kao način da se informiše, šta prosto treba da ima u vidu uopšte ako razmišlja o tom tržištu, šta bi volao da ti je neko rekao tada kada si ti dolazio? Vrhunsko ti je pitanje. Ovaj, ja sam te već pozvao da dođeš na Jitex u oktobru mesecu, od 17. oktobra. Ovaj, moj neposredan povod, by the way, dolaska u Dubaj je bio Jitex. A sada je Dubai World Trade Center zapravo naš najveći klijent u Dubaju i radimo sa njim već 3 godine i ne sve. Ali kao i za Dubai World Trade Center, gde mi je moj, ajde kažem, poznanik, prijatelj, hoću kažem, šta ti je potrebno, ajde sad kažem. Potrebno ti je da znaš nekog. Da ti objasni neke stvari koje su jednostavne, stvarno jednostavne u Dubaju, da ne moraš da ideš uno okolo. Naših ljudi ima oko 10.000, ex-ju populacije oko 20.000 u celim Emiratima. To je već, ajde kažem, značajna populacija. Mi smo pre 6 godina pokrenuli portal koji se zove našbiro.com, znači nasbiro.com, koji je namenjen ex-ju populacije na Bliskom istoku upravo iz ovog razloga. Da povežemo ljude, ali da se ne lažemo, da povežemo i mene kao osnivača tog portala sa mnogo naših ljudi i on je odradio svoju svrhu. Evo dan danas, kada sam tu već 8 godina, pa ne, i on ima 7 godina, čovječe, da, njega sam godinu dana kasnije pokrenuo. Bili smo raštrkani, to su bile neke Facebook grupe i dan danas su Facebook grupe tu i stvarno znaju ljudi da pomognu i tako dalje, ali sigurno najbolji način da započnete je da sednete sa nekim od naših ljudi, jer su naši ljudi ekstremno otvoreni da pomognu svima, jer tako je neka atmosfera u Dubaju, nema nas puno, a ima nas dovoljno. Sad sam bio, pre nego što sam došao u Srbiju, na jednom fenomenalnom skupu XU Hub koji organizuju Validi i Mersiha,
gde okupljaju naše ljude, mi smo, mi, naš biro opet okuplja naše ljude, Facebook stranice, Dubai Serbs i tako dalje, to su stvari koje okupljaju naše ljude. I ja predlažem svima, na kraju krajeva veći deo mog biznisa je došao kroz naše ljude. Znači, hoće da te preporuče, hoće da ti pomognu, ako hoće da te posavetuju, evo sad su mi dolazili rođaci, kako se zove, u Dubaji, ja na grupi pitao, ali ima neko ko zna, laboratorijski molekularni biolozi mi dolaze, pa je nešto, javilo se brdo ljudi, zovi mene, znam ovoga, mogu da te povežem s ovim onim. To, evo, to je moj prvi savjet. Drugi savjet je, dođi. Odnosno, kogod pita tebe, moj savjet je dođi. Dubaj je jedna svetska metropola, rekli smo alfa metropola, to znači da je među 10 najpoželjnijih gradova i najlepših gradova za život i imaju tendenciju da budu najbolje, ne tendenciju, nego strateški plan da postanu najpoželjnije mesto za život i veoma su blizu toga. Jer pored sigurnosti i mogućnosti da zaradiš, što Šejh Muhamed bin Rašid Al Maktum, vladar Dubaja, govori stalno, daj ljudima sigurnost i mogućnost da zarade i to će im proizvesti sreću. Imanje sistema, stalno unapređivanje sistema infrastrukture je jedno, poslovna klima i biti hub povezan sa letovima bez presedanja sa celim svetom je drugo, ali isto tako biti u gradu gde imaš najvišu zgradu na svetu, najveći mol na svetu, najveću fontanu na svetu, najviši hotel na svetu, najviše rezidencijalna zgrada, sve najveće veštačko ostrvo, najviše, znači sve sve, i to je jedan mentalitet i dubajski, ali i celih Emirata, najbrži, najveći, najduži, to tebe povuče, da i ti poželiš da budeš, znaš, kad si u tom okruženju, kaže, ti si prosek 5 ljudi sa kojima si okružen. I kad si okružen takvim ljudima i takvom energijom, znači mi u podcastu, znači ne plaća nas niko, mi tako pričamo pozitivno o gradu, o uređenju, o infrastrukturi, jer stvarno živimo i osjećamo da je to stvarno jedan, da kažem, raj poslovni na zemlji. Planovi se menjaju u životu, razne stvari se dešavaju, niko od nas u principu ne zna gde će da bude za 5, 6, 10 godina, ali ti kada razmišljaš o tome, ti si tamo sa porodicom, je li ti sebe vidiš tamo dugoročno? Kratak odgovor je da, ali mi kada su se Petra i Luka rađali 11 i 12 godina, znači Luka 11, Petra 12, mi smo im dali internacionalna imena, da, jer smo želeli od uvek da ih vaspitavamo u kosmopolitskom duhu, znači da budu građani sveta, da poštuju tradiciju, znači, i da znaju odakle su. Mi u kući isključivo i samo srpski pričamo, oni između sebe pričaju srpski, naravno sa svojim drugarima im je lakše da pričaju engleski, to je jedna lepa stvar, ali mi smo stvarno ponosni da naša deca stvarno odrastaju kao građani sveta, i Dubaji i Emirati koji imaju 200 nacionalnosti, ja ne znam da kao geograf, ne znam da nabrojim 200 nacionalnosti, ali u Dubaju ima preko 200 nacionalnosti, tebi nikako drugačije ne možeš ni da se raspitavaš. Mi smo morali da ćerki objašnjavamo, znači ćerka ima, one su mi smeh živi, ko Benetton, 4 drugarice. Jedna je Kenika iz Afrike, znači, jedna je Filipinka, znači Azija, jedna je Egipćanka, znači Arapkinja, i Petra je Evropljanka. Znači, kao Benetton, i njih 4 su nerazdvojne. I kad je bio počeo početak, pa ti si bio tamo, Black Lives Matter i tako dalje, ona nas je pitala, a šta je ovo, baš to vidi na TikToku, vidi na društvenim mrežama, šta je ovo sad kao Black Lives Matter? Pa kaže, ima ljudi koji ne vole crnce. Ona kaže, kako misliš ne vole crnce? Pa, mislim, pa, ne, ona ne može da shvati da sad tu ima razlike u tome, znači, to je jedno stvarno veliko bogatstvo, kako smo pitali Luku, dobro, mali je bio, ne znam koliko je, pre par godina. Čekaj, ne pričam nekoj drugarici iz drugaru, nekom iz škole, pa to je onaj drugar, ja kažem, pa onaj crni drugar,
On kaže, pa ne znam da li je crno. On, znaš, kao, ovaj, ne vide razliku u tome, znaš. S tim da jedna digresija, mi smo dali ime Petra, jer je internacionalno i naš, i to je i arapsko ime, i grčko ime, i svugde ga ima, i zastupljeno, i tako dalje. I, ovaj, međutim, došli smo na Bliski istok, a Arapi nemaju slovo P, nego izgovaraju B, i onda zovu Betra. Tako da, kaže, vi ste meni dali ime za ceo svet, a onda ste me doveli ovde da nema slova P. Tako da, oni uživaju, pričaju engleske naravno bolje nego mi, priplatite se na kanal Lukas Galaxy, ovaj, to je Lukin kanal, ovaj, tu on objašnjava neko crtanje, ono priča engleski, nema šanse da ga provališ da nije neki native, ovaj, i predivno rastu ono okruženje, ma mislim, stvarno, ne znam da zvučim dovoljno zadovoljno da dođeš u oktobru da vidiš. Ono, ne, doći ću definitivno, to je već neko vreme želja, ali nikako da se poklope stvari, da upravo ono, imam i konkretan povod, da imam i s kim da boravim tamo, zato što prosto svaki put kad sam išao negde, ako nije bio nekakav veliki povod, tipa ne daj Bože nikom svetskom prvenstvu u košarci, ovaj, ako odeš negde, a nemaš lokalce, ne doživiš ni 5% onoga što ne zapravo treba. Ovde imaš pored mene, imaš, ne znam da smem da kažem, ovaj, našeg drugara, slobodno, kafe Džiju, ne znam, ne da imenujemo, ovaj, kako se zove, ali imaćeš kod koga da odeš, ovaj, kako se zove. Ne, sad već dosta ljudi zaista ima dobro. Blizu je, stvarno je blizu, evo, by the way, imamo Wizz Air sada, znači Etihad je napravio neki deal sa Wizz Airom, iz Beograda do Abu Dhabija $100-150 karta povratno. Znači, bukvalno da se spakuješ i da dođeš. Nije to velika razlika, pošto je aerodrom na stranu Dubaja, znači ono, $20 ti je više karta kad dolaziš sa Abu Dhabijanskog aerodroma nego sa Dubajčanskog, tako da je to ovaj, blizu. Ovaj, stvarno imamo band, sam čuo da ima i ozbiljan košarkaški klub. E, jeste, ali ovaj, nažalost ne mogu, znači sa ovom kilažom ovaj, ne mogu da izvrćem kolena iz globove i tako dalje, ima, mi smo, da, naravno, zanimljivo je stvar košarka. Ti ne možeš da zamisliš koliko su Filipinci napaljeni na košarku. Znam. A to ne možeš da shvatiš. I igraju odlično, čoveč. Znači, sin trenira, taj Star Basketball Academy, imamo našeg trenera, ima jedan Afrikanac i ima jedan Filipinac. Ozbiljan trener, ozbiljni pristup, znači on stvarno fenomenalna škola i sve to. I kako je moguće da oni ne mogu da naprave reprezentaciju, ono, 200 miliona stanovnika, znači, pa, ono... Pa fizikalije, gledao sam ih na svetskom prvenstvu. Ja, tako? Šta je, ovaj... Bili su s nama u grupi i oni su izgubili nešto 50 razlike od nas. Imali su, na centru su suštinski imali samo Andrew Bletcha, koga su doveli, koji je došao sa 25 kila viška i bio najdominantniji. Ostali ljudi, sad bez želje da zvučim kao rasista, ali nisi siguran da li se zagrevaju ili su došli da isporuče pizza. Znaš, prosto fizikalija je takva da ne izgledaju kao ozbiljni sportisti, ali činjenica je, ja sam pričao i sa novinarima i sa svima, da je ljubav prema košarci tamo neverovatna. Ne, ali to u Dubaju, pošto u Dubaju, daš, i to je zanimljivo, znači imaš 83% su stranci, 17%, samo 17% su lokalno stanovništvo. I Filipinci čine dobar deo toga. Indusi najviše, Pakistanci, Bangladešanci i Filipinci. To su najveće grupe. Ti ne možeš da zamisliš, oni su kao osice, oni igraju basket non stop, razumeš, i to sve, ali mogu da zamislim. Ja mislim da je to, da, ne znam, ta škola, razumem. Mislim, pazi, da se razumemo, ni gospodin MVP ne izgleda kao prototip, ono, ali ta magija neka... Ali upao u čarobni napitak kad je trebalo. jeste. Tako da, ovaj... ne znam gde sam bio sa silnim digresijama, ali ovaj, lep je život, nije komplikovano otvoriti firmu, znači ja sam sad baš predlagao tom drugaru, čije ime ne ćemo da pomenemo, ne znam, ovaj, bukvalno preko maila sve, a u Singapuru, ja, otvaranje firme u Singapuru preko chatbota, brate. Preko chatbota, znam, hoćete ovo, klikne, i sad kad dođu neki papiri, sad to je firma, ovaj, neviđena stvar, ovaj, i sad kad dođu neki papiri, uključi se neki personalno čovek, ali u principu je masa stvari preko chatbota.
I voditi firmu i voditi financije, sve preko chatbota, imam to, znači aplikaciju, fenomenalno. A u Dubaju ima firma koja se bavi time sve preko maila. Znači, treba mi ovo, treba mi još jedna viza, treba mi samo karticu provučeš, sve može. Znači, ono, tako da, mnogo jednostavno otvoriti firmu, mnogo jednostavno voditi firmu i ne mogu da ubedim moju taštu koja je računovođa svaki put kada, znači, nema poreza, nema poreza. A baš nema ni nikakav porez, pa nema. Dobro, na plati ima porez, nema nikakav porez, ima VAT, 5% VAT-a, a sad toliko nekad malo tih 5% da ne uzimaš, mislim ono, ne uzimaš da povratiš, ne znam, ja, hoću kažem, možda nismo u toj fazi biznisa kad je to neka značajna suma, ali ima VAT 5% i to je to, mislim ono, stvarno, evo, realno sada je bila neka ponuda za Ramazan, je bila ponuda za 1.500 dolara da otvoriš firmu bez vize. A na meni ne treba viza, realno, mi idemo 3 meseca bez vize smo tamo, koja može se produžiti do 6 meseci. Eto, to je mnogo jednostavno, mnogo, i to se razvija, to stalno se unapređuje, stalno se unapređuje taj i sistem i mogućnosti. Naravno, cilj je, dođite kod nas, plaćajte nam te firmarine i to sve, skupljajte se kod nas, velike firme iznajmljujte prostore, znači ti ćeš da kupiš stan ili ćeš da kupiš poslovni prostor, pa ćeš da izdaš i tako dalje, tako dalje. Tako dalje. Ali samo budite tu, pravite pare, trošite pare, živite tu. Tako je. Zeko, hvala ti. Jo, izvini, koliko sam sati 42 minute. Halo. Ja mislim kad se skupi, ti si pričao ovih 12 minuta, ja sam sat i po. To mi je posao. Da slušaš. Dok ne vidite. Hvala ti puno na pozivu, ja sam zaista fan, znaš, i sam, kako se zove, podcasta Pojačalo, i fan onih tvojih, kako si ih nazvao, single epizode, ili ne znam. Nazvao sam ih epizode iz izolacije. Izolacije, da. Pa što, treba bi da možda tu i tamo neko snimiš, tako? Pa nastavio sam da snimam ove specijale, to mi jeste format koji je, da kažemo, tematski, gde bih volao da se bavim više time, ali sam prestao da snimam epizode u kojima samo ja sedim i pričam, jer u nekom trenutku imaš potrebu da prebaciš makar deo odgovornosti na nekog drugog, a da ne samo otvaraš dušu i izločiš iz sebe sve te momente. Miriću, ti kao i Gary V, razumeš, izvini, ne znam da li si fan ili nisi, ali ti kao i Gary V, kao naš drugar Istok Pavlović, znači, ja svima objašnjavam, ljudi, ja znam, ti si, što kažeš, introvert, ono, pa i Vuk isto, sa kojim radim ovaj podcast isto, kaže, ti si najveći u stvari potez napravio što si jednog introverta stavio pred mikrofon, ali ja mislim da davanje vrednosti, znaš, recimo, ja sam veliki fan Isaka Adežesa i njegovog instituta i dragog mi prijatelja Borisa Vukića i Zvezdana Horvata i cele pričete, ali bio sam na jednom webinaru, baš kad sam bio u lockdownu u Singapuru, gde Isak Adežes pričao, čovjek zvani Harizma, on ima godina i ono sve, i kaže on, vidi, kaže, od prave istorije do industrijske revolucije, ko je bio najjači, taj je bio lider. Od industrijske revolucije, kad su mašine zamenile tu snagu, ko je imao mozak, odnosno ko je imao pamet, taj je bio lider. A sada kada imamo mašine, znači i kompjutere, i AI, machine learning, sve, kaže, koje zamenjuje, da kažem, taj mozak donekle, onaj koji ima srce će pobediti. S tim u vezi, tvoje, da kažem, davanje value-a i otvaranje, to je ono što Gary V priča i što Istok Pavlović stalno priča, se daj, pričaj, jer to će napraviti napredak i to će, ne mora da ti se valorizuje sad da je sluša pa će da te angažujem, ne znam, ono, ali će se definitivno vratiti i to je ono što ja mislim da je bilo kvalitetno u tim, da kažem, emisijama. Znaš kako, mislim, od starta kad smo krenuli bilo je jasno da to neće pratiti nekakav ogroman broj ljudi, ali ja već 20 godina radim nešto ovako na neke različite načine i nemam problem da menjam svet jednog po jednog čoveka.
Pa dobro, mislim, to mi služe ovaj, alternativni mediji, znaš, pošto dešava se da dobijem poziv za neku, ne znam, televiziju ili novine, ovaj, sa izuzetkom, naravno, ovaj, mog dragog prijatelja Deke Pantelića, ovaj, ja ne bih želeo da zvučim bilo kako drugačije, ja brdo prijatelji imam i u novinama i na televizijama i sve, ali nije mi to... nije mi sad trenutak, niti bi voleo da se pojavljam po medijima i to sve, ali ovo je nekako intimno naše i nekako stvarno ovaj, neke stvari koje su, ne znam da li zovem alternativnim medijima, ali definitivno medijima, koji će ono, igrati značajnu ulogu u vremenu koje dolazi. Možda to lepo da završimo ovaj razgovor na toj noti, ono kao, znaš, velika ovaj, stvar započeti nešto, biti early adopter kao ti, mislim, i na kraju ono, Twitter koji nas je spojio svoje vremeno, ovaj, znaš, kad se začude, kao, 40.000 followera imaš na Twitteru, pa ja sam samo bio early adopter, znači, i u tom trenutku kviz malo, ali nije to, već je bio fade out, ovaj, kako se zove kviz, tako da, eto. Hvala ti još jednom, hvala ti na pozivu. Ne znam da li ću baš da dođem za sajam, ali mislim da ću da iskoristim priliku i da dođem prvom priliku. Sajam je u oktobru, a najlepše vreme u decembru i januaru, bukvalno kao naše proleće. Mi smo kupili jaknice, one prsluke. Preduzetničke prsluke, one tako zvane. Tako je. To smo kupili, ne možda sediš u bašti da ti ne bude hladno. Tako da nije Dubaj samo prženje, znači, nego ima i prolećnog tog vremena koji je, 7 meseci je lepo vreme, 5 meseci je stvarno vruće, 2 meseca je baš ono, samo klima auto, ali jedno 7 meseci je onako toplo leto sa strane i ono u sredini proleće, fenomenalno. Zvuči sjajno. Vidimo se onda u Dubaju. Vidimo se u Dubaju. Ukoliko vam se ova epizoda dopala, pogledajte i neku od prethodnih, a možete nas zapratiti na YouTube-u, na audio platformama ili se prijaviti na našu mailing listu, a takođe ukoliko želite možete nas podržati na platformi Buy Me a Coffee, bilo jednokratnom donacijom ili mesečnim pretplatom. Za kraj bih se samo zahvalio još svima koji nas podržavaju, kao i našim prijateljima iz kompanije Epson koji su pomogli realizaciju ove epizode, i pozvao vas da kao i do sada sve svoje predloge, sugestije i komentare ostavite na za to predviđenim mestima na društvenim mrežama i na YouTube-u, a mi ćemo ih uzeti u obzir u realizaciji narednih epizoda. Vidimo se naredne nedelje.